teško da smo mi koji smo tamo sedeli u nekom stanu u Dositejevoj znali da ćemo, ne znam, 2022. završiti na tri kontinenta i da će imati taj obim poslovanja. Ja znam koji nivo tamo nekih transakcija nama predstavljao problem, a sad, ne znam, pričamo u desetinama miliona i to je kao sve ok, to je sve normalno. Te dojave, to ono, imam prijatelja, ne znam, igra, ne znaš, poznati fudbaler, ne, nije lupim sad, u Duisburgu, pa ili ne znam gde, i onda on zvao ovog, rekao, nismo primili platu, nećemo da igramo, i onda, znaš... Pa će ovaj sad da proda ovde, da. Da, znaš, to su ti te, kako se zove, priče. Djokovic je sa 19 godina osvojio prvi Grand Slam, dugo su ljudi, kada, znači, bez obzira na deklarativno što smo se kod nas, kako rekao, izjašnjavali ili kleli neki u Djokovića, u kladionicama su se često kladili na Federera u međusobnim susretima. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Ako želite da otkrijete tajne Instagram marketinga, do 15. septembra je otvoren upis za najpopularniji Instagram kurs Sve tajne Instagram marketinga. Naučit ćete kako da pokrenete profil od nule, napravite objave koje privlače pratioci i povećate prodaju. Pored Instagram kursa koji je na popustu, dobijete mesec dana biznis tajni. Ovaj paket je na popustu od 89 evra do 15. septembra. Nakon toga prijave se zatvaraju i kurs neće biti dostupan za nove polaze. Skaliranje dalje neki ono level. Ako ćemo da krenemo. Prije za dole. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast na Balkanu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima imam specijalnog gosta, IT direktora kompanije Mozart, najvećeg priređivača igara na sreću i sportskog klađenja. U pitanju je Mile Dimitrić. Mile, dobrodošao. Poštovanje. U biznis priče. Šta da ti kažem, bolje te našao. I kolega sa fakulteta, sa FON-a. Da, ali sa nekim razmakom. Malo većim razmakom. 20 godina, ali dobro. Otkud, Mile, ti u ovoj priči Mozarta, krenemo tih ranih dana, kako si se priključio toj ekipi? Da. To su baš neki rani dani, početak kompanije. Ja sam, recimo, 20 godina u kompaniji, znači možda sam zakasnio nekih prvih 10 meseci, godinu dana. Pa, kako bih rekao, Mozart vam je startup priča, samo što to tad se nije zvalo startup. Znači, to je, cela ideja je začela se između grupe prijatelja, da kažemo, iz detinjstva, koji su uočili, kako se zove, mogućnost za zaradu, recimo, gde su svoj hobi, recimo, praćenje, ne znam, sportskih rezultata, matematiku, statistiku, pretvorili kao u posao i videli su priliku u izradi prvo matematičkih modela, zatim prodaja kvota na domaćem tržištu. To su kraj 90. i tamo 2000. Kažem, bukvalno, da i dan danas ta dva drugara, koja su nerazdvojena, ono, osnovna srednja škola, da jedan od njih je danas predsednik kompanije, drugi vodi bookmaking sektor, su videli, da kažem, u tome poslovnu šansu, napravili su neki sistem, kreirali su odgovarajuće, kako se zove, matematičke modele koji su u tom trenutku, da kažemo, bili povoljni i, da kažem, davali su veću zaradu od onih koji su, da kažem, ono, kako je to već bilo u to vreme, prepisivani sa interneta. Kako je izgledalo u to vreme, znači taj kraj 90-ih, 2000-ih, taj biznis, kako je izgledao, to je prodaja, kvota... Pazi, znači, uglavnom, što se tiče samog vođenja posla, znači, ti si imao neke, svaka kladionica ti je bila kao neka stand-alone, je imala aplikaciju gde su, kako bih rekao... Je su preko teletekste gledali ili ne? Dobro, teletekst je postojao i tada, ali šta je bila ideja? Znači, same ono, kvote i ostalo su se pravile na nekom mestu, pa su se disketama nosile na određenu, da kažem, lokaciju, na uplatno mesto, tamo se učitavale. Sad, kako koja kladionica? Nekim kladionicama su sami radnici unosili rezultate, pratili, ispisivali, ukucali, negde sa centralnog, ne sa centralnog mesta, nego su to radili neki menadžeri i sve ostalo, tako da onda se radila neka naknadna provera, jer podložno je greškama, podložno je manipulacijama samih radnika, najrazličitije ono kako se vrste, tako da je, recimo, proces isplate bio jako spor. Znači, ne znam, ako se nešto odigra
U nedelju najbrže isplata vam je utorak, sreda, dok se provere rezultati, unese, verifikuje i sve ostalo. To je bila realnost u tom trenutku. E sada, kažem, u tom trenutku, da kažemo imena, Dejan, Vlada i jedan još kolega, kako se zove, kod nas, Bojan, kojim se pridružio, su se bavili pre svega ovim delom samo izrade i prodaje kvota, bez ikakvog upliva u samo vođenje kladionice. I tu su, da kažem, ono... Tu nije bilo IT-a neka. Da, nije bilo, da, nije bilo. To stvorila se neka, ono, kažem, vrlo pristojna zarada, ali kako kažem, oni su bili svesni svih ograničenja koje sam biznis vodi. I u tom trenutku jedan takođe od vlasnika kladionica kome su prodavane kvote je u njima video isto veliki potencijal i video da oni to rade na drugačiji način i udružuju se svi zajedno i firma se onda razvija na dva načina. Jedan je da počinju da se otvaraju prve kladionice koje bi bile kao prve Mozart kladionice koje su znači brzine radile na taj postojeći način, a s druge strane angažuju se programeri, dolazi se na ideju da se napravi softver koji bi sve te manjkavosti rešio. Tu je čak bilo dve ideje oko razvoja softvera. Znači, inicijalna firma koja se je od tada osnovala da se bavi razvojem softvera zvala se Telebet. A Telebet zato što se, znači to pričamo o 2000-toj, da se razvija klađenje, telefonsko klađenje. SMS i ostalo, što je u to vreme bio revolucionarni koncept. Znači, to je jedna strana, a s druge strane da se pokuša da se razvije terminal za klađenje. Znači, da se praktično eliminiše potreba za nekim zaposlenim ili da to može da se postavi na bilo koji kafić ako bi dozvolilo... Da ne mora ručno da se ulazi. Da. Ne samo to, nego da interakcija bude igrača sa mašinom i da to može da se postavi, znači da nisi ograničen na nešto što bi se zvalo backshop, uplatno mesto i ostalo, nego možda postaviš u kafiću, bilo gde. Sada, postala su ne mala tehnička ograničenja da se to izvede i onda su se ljudi opredelili u tom trenutku, kažu, ajde mi da rešimo ove postojeće probleme što sam pričao i ograničenja kako se sam biznis vodio i da se napiše prva verzija softvera koji bi imao centralni menadžment. To znači da se sa jedne centralne lokacije putem interneta distribuiraju kvote, da se... imaš povratne informacije o nivou uplaćenosti tiketa, novčanih sredstava koje se trenutno nalaze, da se formira neki, kako bih rekao, izveštaj o opterećenju trenutno na pojedinim rezultatima, da možeš ne baš u realnom vremenu u tom trenutku, ali recimo neki pola sata, sat vremena, da ti imaš prilično realnu sliku šta ti se događa u sistemu u svakom lokalu. Znači moralo da ima solidu neku internet konekciju. Tako, to je bio veliki problem. Znači, što nije početko, bilo. Da. Znači, počelo od toga da mi pričamo u vremenu kada su još postojali dvojnici, a da pojedini lokali, ne znam kada bih hteo da širiš taj biznis, ono, nisu imali. Tako da su tu morala da se naprave odgovarajuće tehničke inovacije kojima bi to uopšte moglo da se podrži. Pa u tom smislu, recimo, jedno, a inače generalno, je uvek, kako rekao, poslovna potreba, glavni generator za inovacija, ne samo u našem biznisu, nego bilo gde. Mi smo razvili, recimo, neki sistem sinhronizacije podataka, da iako u uslovima kada nema interneta, ti prvo omogućiš tamo na lokalnom mestu, da uvek može da ima najsvežiju u tom trenutku ponudu da klađenje se samo kao tako ne prekida, a da, kako se zove u trenutcima, kad se uspostavlja veza, da ti možeš da prevučeš tu podatke ovamo da vratiš recimo na centralnu lokaciju ili da pošalješ neku vrstu ili ograničenja ili dozvola i bilo čega, kako se zove, znači upravljaš neki način rizikom poslovanja na osnovu toga što ti vidiš na toj centralnoj lokaciji. Mi smo, znači, razvili već tada neki sistem prenosa podataka preko nekih Siemens telefona, kako se zove, i to recimo na 9600 kilobita, pa smo onda se unapredili na 33600, što je bilo neverovatno, a onda smo koristili čak tamo neku foru u to vreme nekog pozivanja preko rutera, imali smo neki server za to, gde smo na pola sata radili, kako se zove, kačenje na
ta uplatna mesta, povlačili podatke, obrađivali i vraćali rezultat. To je u to vreme, ajde kažem, bio nevjerovatno napredan tehnološki koncept i sam taj sistem te, da kažemo, sinhronizacije podataka između centralne, da kažemo, remote lokacije smo donekle iskopirali kao ideju od brazilskog nekog healthcare sistema koji je tu 2001. valjda dobio neku nagradu kao najbolje dizajnirani sistem na svetu. Tako da to je da kažem po ugledu, znači samo kao koncept smo preuzeli jer je bio odgovarajući u tom trenutku za stanje na tržištu. Prepoznali ste ga kao nešto što možete da iskoristimo. To je i čak dan danas mi se donekle u velikoj meri se držimo sličnog kako se za koncepta koji je naravno unapređen. Tako da je to dovelo do dve stvari. To je da ti gotovo u realnom vremenu znaš koje stanje tvog sistema, omogućava ti da recimo pola sata najkasnije nakon posljednje završene utakmice, recimo na nekom tiketu što neko odigrao, da možeš da uradiš isplatu i ako imaš pametno raspoređene ljude neke, da kažem u to vreme, zato što mi pričamo o bankarstvu i svem ostalom, sve je to bilo na mnogo nižem nivou, ti si mogao vrlo efikasno da upravljaš novcem na, kako se što se tiče uplatnog mesta, da uvek ima dovoljno novca da bi moglo da se isplati. Znači to ubrzanje i sigurnost isplate koje je doneo, kako se zove, taj koncept, je u svakom slučaju ono odvojilo, da kažem, Mozart od, kako se zove, tadašnjih konkurenata na tržištu. Malo ih je i ostalo, većina ih je danas. I to periodu, jesu oni i dalje radili po ovim, kažem, istim, floppy pa diskovima? Pa to je suština, to hoću kažem. Znači, tada, ne znam, ko se sjeća do ovih starih, su bili lavovi kao neki sinonim za klađenje. Oni su i godinama nakon toga zadržali taj koncept. A taj koncept je s druge strane bio isto efikasan jer ti je omogućavao širenje lako, znači da u uslovima gde neki, nemaš idealne tehničke uslove, ti si, a recimo dobra je pozicija nekog lokala i sve pogodna, ti si mogao da taj, kako se zove, da tu otvoriš biznis i još da ti radi, kako se zove, dobro, zahvaljujući tome. To je jedna stvar. Druga stvar, u samom procesu klađenja, recimo, postala su različite vrste ograničenja ili, da kažem, prema igračima koje su njih omogućavale, ne znam, recimo, u to doba često su kladionice, ko se kladi, znali da, ne znam, ne možete da uplaćujete singlu ako je kvota, ne znam sad kako ko je stavljao, 1.6, 1.7, 1.5, a zahvaljujući ovakvom efikasnom praćenju i znanje, u svakom trenutku znaš koje je otprilike neko ukupno opterećenje, ti si praktično dozvoljavao onu igru samo sa zadovoljanjem nekih elementarnih uslova, kako pravila klađenja, što je isto jako privlačilo igrače. Onda imali su tu još neke isto jako dobre dorade, zato što smo, cela firma je potekla iz pravljenja kvota, postali su višestruki matematički modeli, tako da si mogao da radiš gradaciju i ono što se reklo, puštanje, ne znam, nižih ili viših nivoa kvota, smanjenja sopstvene zarade na nekim pozicijama koje su nam bile, recimo, strateški važne da bi ih osvojili. A možda nam objasniš neki ono najbazičniji model za kreiranje kvota? Pa recimo, ajde, to, kako bih rekao, sad da ne ulazimo u te ono, statističke detalje, suština je da se ono što se gledala neka uvek na klasičnom sportskom klađenju se gledala dva neka parametra, to je neki dvoparametarski model gde se u određenim matematičkim formulama izvuku svi ostali, recimo danas na ne znam, nekom sportskom meču, recimo na fudbalu, vi imate preko 400 kvota. Znači, u tom smislu, ono, različitih igara i podigara. Ali da kažemo da je ono što bi se zvalo kvota na favorita i, recimo, u futbolu nešto, se 3 plus broj golova, 3 ili više golova, su osnova matematičkog modela i da su iz te dve, da kažem, osnovne kvote izvedene, kako se zove, sve ostalo. Znači, po nekim matematičkim ono formama. Pri čemu, naravno, tu treba, kako bih kažem, voditi računa, to sad krajnje pojednostavljeno. Bitno je kako se dolazi do te dve osnovne kvote, gde tu postoji različiti, kako bih rekao,
niz pravila koji se tiču, ne znam, kategorija meča, kategorija timova, istorije, njihovog međusobnog igranja, trenutne forme, ko će od igrača biti tu. Svi parametri koji utiču. Da, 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 znači broj parametara je, kako bih rekao, konačan, veliki, ali konačan, naravno različitog su ono uticaja. Tako da se sve to ono uzima po nekom matematičkom modelu u obzir, plus, ne znam, ono, kategorija lige i ostalo, i na osnovu toga se formira, da kažem, šta je na kraju kvota? Kvota bi bila, može da se kaže, statistička mera rizika da će se neki događaj realizovati. I to je bukvalno procena koja nastaje, ne znam, kombinacijom 20-30, kako se zove, faktora, kako se zove, različitog ono, uticaja. I to naravno, se tad radilo ručno ili... Tako je. Pa mislim, uvek se radilo uz kako da, je, da, ali nije računar, bilo softvera računar, koji su to mogli da... Da, znači, ali kažem, mi smo od tog, kako se modela koje napravimo nekim akrojima u Excelu, smo onda to sve prebacili, naravno, u softver, naravno, to je dalje, dan danas to i unapređuje se. Dobro, sad, kako bih rekao, to je daleko, je, kako se zove, sve to otišlo na drugačije načine zbog ponašanja igrača. Kako ne? I sve vreme pričamo o klasičnom klađenju i recimo da ono, u to doba je, ne znam, bilo dominantno klađenje na fudbal, pa nešto košarka, ono što je bilo popularno u Srbiji, tenis, do Đokovića je bio... Do Đokovića nije postao. Pa ne, da nije postao, ali je bio, ono, u svakom slučaju, manje praćen. Da, tu može, znaš, ono, kroz te stvari, recimo, kao, znaš, ono, ti možeš da vidiš i ono ponašanje nekih ljudi. Da, recimo, u nekoj ranoj fazi karijere, iako smo, kako rekao, Đoković je sa 19 godina osvojio prvi Grand Slam, dugo su ljudi, kada, znači, bez obzira na deklarativno što smo se kod nas, kako rekao, izjašnjavali ili kleli neki u Đokovića, u kladionicama su se često kladili na Federera u međusobnim susretima. Recimo, to je nešto, mogu ti kažem... Koliko vremena to treba da se to promeni. Da, što ti mogu ti kažem kao ono anegdotu, ali kažem, recimo tamo, recimo 2010. 11. recimo ljudi su, dobro, 11. već oko bio, ali kažem tako, 2010. 9. ono, Federer, znači, što recimo, sad ne možemo, ne kažem da je to dominantno, ali recimo, pošto poslujemo u više zemalja i sve ostalo, imamo neke iskustva, recimo, dolazili smo dodir sa mnogo svetskih kladionica, svake godine smo izlagali u nekom najvećem sajmu u Londonu i onda dolaziš, da kažem, sa dodir s ljudima iz celog sveta, recimo u anglosaksonskom svetu, Englezi ipak favorizuju svoje i na klađanju bez obzira na kako se zove trenutnu formu ili tako nešto. A mi smo ono, iako smo na Đokovića, više pare stavljamo na Federera. Ne, u to vreme, sad nije, ali kažem, kakva je bila situacija. To, mislim, pazi, samo o tome možemo da pričamo, iako to nije, kako bih rekao, moja ekspertiza, ali, znaš, ono, kada je čovjek dugo u kompaniji, kada radiš na, kako bih rekao, različitim poslovima, onda vidiš svašta i znaš te stvari. Bukvalno, ono, svako tržište, koliko god mi bili bliski, recimo, pošto mi poslujemo u okruženju, ima neku svoju specifičnost, da kažem, bukvalno možemo da kažemo da smo ono, isti narod i sve ostalo, ali postoje neke, ono, po meni neobjašnjive razlike, ne znam, koliko se, recimo, na teritoriji Bosne i Hercegovine favorizuju neke igre koje su kao neke igre sa lopticama, Lucky Six, ovo, Loto ili tako nešto, bukvalno neverovatno u odnosu, ne znam, Srbija, ti je ono, dominantno futbal, konja. A od kojeg godina su krenule te, da kažem, razvoj tih virtualnih igara? U samom startu nije bio, koja je to godina? Pa ne, sad da ti kažem koje godine... Ne, otprilike, u kojoj fazi? Da. Pa tamo, znači, 2006. 2007, recimo, pa kasnije, znaš, one su ti, kako bih rekao, možda su te virtualne igre... u odnosu na mene, za mlađu, kako se zove, populaciju. Znači, ono, kad se prešlo više, imali su to uvek, naravno, na uplatnim mestima, ali recimo možda je internet pogodniji medijum za tu vrstu igara. Tamo ne mogu da čekam brzo, ono, 3 minuta, uplatim, vidim rezultat, teram dalje ili gledam nešto drugo, ovo
tamo sa strane, kako se da mi prođe vreme, neko tamo plaća za neki minimalan iznos, ne znam, 20 dinara. Ali je internet to izgura. Zanima me kako je krenulo, rekao si taj razvoj kroz razvoj prodajnih mesta, to je širenje lanca, da. I drugi deo je kroz taj prodaj softvera drugim operaterima. Pa nismo prodavali softver, znači smo pravili softver za sebe. Kako bih rekao, tu, znaš, nekako kada radiš nečemu, nekako ti se desi da ti malo i nebo i zemlja ti pomognu u nečemu. Recimo, jedna od bitnih stvari koja je uticala nama, recimo, na razvoj, jeste bila promena zakonske regulative, mislim, bila 2003. gde je, recimo, u Srbiji rečeno da kladionica mora da ima minimum 30, da kažem, uplatnih mesta. E, sada, na tadašnjem stanju tržišta ti si imao gomilu, kako bih rekao, malih, da, znači priređivača, ne znam, u Aranđelovcu imam dva uplatna mesta, ne znam, nije bitno, u Smederevu imam tamo par, ovde, da su ljudi iz lokalne sredine bili vlasnici, kako se zove, jednog ili par uplatnih mesta, 3-4 koje, nije bilo lanaca, u tom smislu veliki, tad je bio, ne znam, Atlantik, koji je bio Brazil i tako, su bile veće kladionice. E, i sada, šta hoću da kažem, imali smo promenu tog zakona, a mi smo pored izgradnje sobstvene mreže uplatnih mesta, mi smo se i dalje bavili prodajom, kako se zove, kvota, svim tim kladionicama, imali smo veliki broj klijenata. I nekako se to ispostavilo kao prirodno da onaj koji ima 3-4 uplatna mesta uđe u neki sistem. Mozart je u tom trenutku bila mala kladionica, mi sad ne znam... Koliko ste imali svojih? Pa možda 40-ak, ni pitanje da li toliko. Znači prešli ste onu granicu od 30. Da, to hoću kažem, nismo mi sad tu bili, kako se zove, dominantni, daleko od toga. I onda, kažem, zahvaljujući ovo, tu isto, što kažem, ono, su svi videli poslovnu priliku, a naravno, kažem, ljudi koji su te vodili Mozart i dan danas ga vode, ono što su oni videli u tome kao dobru stvar jeste da ljudima ponude neku vrstu franšiznog ugovora i da kažu, ok, prelazite kod nas, idemo svi zajedno kao jedan sistem, vi dobijate neko svoje parče, da kažem, kolača, pravimo neku vrstu franšiznog ugovora, mi ćemo vam finansirati čak opremu na uplatno mesto, ulazite u naš sistem, obuku radnika, zadržavamo na, radit ćemo mi, celo vođenje biznisa, da kažem to, taj centralni management, kvote, sve ostalo, znači vi ste svega toga oslobođeni. Znači, vi se bavite samo svojim lokalima koje ste i do sada... Kao McDonald's. Da. I to je bilo, kako bih rekao, to je bilo dvostruka korist. Znači, mi smo doneli neko tehnološko unapređenje, a već je postojala navika ljudi da dolaze na ta mesta. I pravo da kažem, u tim godinama, recimo jedno 3 godine, mi smo imali neverovatan boom. Otvarano je, ili su ljudi ulazili, da kažem, s naše strane to otvaranje, imali smo, pa ne znam, preko 100 lokala godišnje. Tako da smo jako brzo za kratko vreme narasli. Naravno, to je... Šta je bio tu najveći izazov tokom tog rasta, ta prva godina, otvorate 100 mesta? Da, naravno, imali su 3, skočiš na 100 i nešto, razumiješ. Pazi, tu izazova kako god hoćeš, da bi se rekli, ili problema, kako moderno se to zove izazovi. Šta hoću da kažem? Pa gledaj, znači, prvo si trebao da, evo da kažem, sad da zaabstrahujem, ne znam, i neku vrstu tehničkog problema, opterećenja sistema, kako se zove, neophodnih tehnoloških unapređenja koje smo mogli da uradimo da bi mogli podržati taj rast. To ti je, kako bih ti rekao, ogroman i logistički poduhvat. Znači, ti si morao da formiraš magacin, da imaš ono veoma efikasnu službu za, ne znam, u to vreme, recimo, jako bitan element, kako se zove, u klađenju su se bile liste. I ljudi su to koristili kao štampani materijal koji si ti trebao, ne znam, svakog utorka ujutru i petka da dostaviš, ne znam, kad si poslao u nekom ograničenom području i sad si ti odjednom išao i do Vranja i do Subotice. Znači, morao si da napraviš prvo magacin, morao si da vreme izrade liste ograničiš, da nađeš odgovarajuće štamparije, da ukoliko... ne znam, recimo,
u tadašnje vreme, recimo nama, što je bila neka dominantna štamparija, naše poznate novinske kuće, se često nalaze u problemu. Ako se radnicima ne isplate plate, oni stupe u štrajk. A nama je imperativ uvek bio da na vreme, uvek budemo prvi. U smislu da sve to što ide ka igraču, budemo ispred. Znači, zato smo ono pričali o brzini isplate, znači lista, da bude uvek u 9 ujutru. Ti si morao, kako se zove, da nađeš alternativne, ono, mesta za štampanje, da uvek imaš ono spremna, imaš spremna vozila koja će određenim, kako se zove, rutama da voze, gde ima ko da preuzima, da bi, ne znam, u 9 ujutru ljude to sačekalo. Ako nemaš, ti si onda, mi smo napravili alternativni sistem gde smo ono liste štampali na uplatnim mestima. Bing, mikrofonija. Gde smo omogućavali, ne znam, vlaštarskim štampačima na uplatnom mestu da ljudima oštampamo listu i ostalo, znaš. Tako da, samim tim broj ljudi koji primaš, znači... Koliko ste tu zaposlili ljudi? Pa ne, samo su ljudi prešli, računi, ne znam, eto ti, ako imaš tu uplatnih mesta, neki je prosek bio 3 zaposlena po uplatnom mestu. Ali to trebalo obučiti. Znači, pa o tome priča. Evo, recimo, znači, ljude na neki način standardizovati, jer svi su oni radili, pokažem, nekim lokalnim pravilima koja su tamo važila, ali prebaciti ljude i standardizovati posao u tom smislu ga unificirati, da se neko ko je naviko da, ne znam, u Vranju, lupam, otvaram kladionicu, sad navodim abstraktno kao primjer, u 8:30, a ne znam, da ovaj u 9:30 otvara u Subotici, da, ne znam, ovi tamo piju kafu, ovi ne i ostalo. Znači, ta vrsta unifikacije, standardizacije, ono, poslovanje, obuke, ljudi, to ti je isto velike, a da ne pričamo o tehničkim izazovima koje smo u tom trenutku imali. To me zanima, pošto si ti bio tu direktno uključen u te tehnički izazove. Da, kažem ti, ovo što smo morali da rešimo sa tim telefonima, znači, to je recimo komunikacija, mreža, znači, to je, ono, ne znam, prva, recimo, mi smo, ako nismo prva, onda smo druga kompanija u Srbiji koja je razvila, recimo, upotrebu, ono, masovnu upotrebu GPRS-a. Jer smo preko GPRS-a onda radili, kako se zove, razmenu, tu podatak praktično ono kao u realnom vremenu. Znači, tad smo već bili ono near real time. Mi smo morali, čak za račun Telekoma smo radili neka testiranja, uvozili smo uređaje, recimo, odgovarajući uređaje smo nalazili u Litvaniji, ono neke, potpuno neke, Teltonika se zvala firma, ne znam, uvozili uređaje, pisali posebno custom software koji je znao ono da hendluje prekid veze na ono ponovno uspostavljanje, sve bez, znači uvek je ideja bila da se što više ukine bilo kakva intervencija radnika sa opremom, da što više on dobija na gotovo, da njegovo se svede ono bukvalno prijem novca, kucanje etiketa i ostalo što su neke osnovne operacije. Tako da, recimo, to je bila druga stvar. Znaš, kada biznis ti tako brzo naraste, ti imaš i nekih ono performansnih problema. Znači, druga stvar, znači, treba uzeti obzir da smo, mi koji smo radili ti, svi bili mladi, znači, posebno ljudi koji su zaista dizajnirali kao prvi programeri taj sistem, ali to je bila neki, da kažem, srećan, možemo kažemo i srećan sticaj okolnosti, ili možda nas je to iskustvo i napravilo takvima. Mnogi ljudi koji su bili u toj, da kažem, prvoj postavi, su kasnije i kada su napustili firmu, napravili veoma uspešne, kako se zove, neke karijere u nekim različitim, kako se biznis, držeći se pre svega programiranja, napravili ono veoma uspešne firme i poznate danas. Tako da nismo znali, ali si, kako je rekao, što sam ti rekao, tebe okolnosti nateraju da izmisliš. Recimo, mi smo imali užasan problem sa nekim messaging slojem. Recimo, kažem, imali smo te napredne, taj messaging sloj smo uveli, ne znam, 2001. I dan danas se to koristi, JMS, ono, ActiveMQ, nije bitno, sad je popularna Kafka ko se bavi programiranjem. I kada smo dostigli, ne znam koliko je bilo, recimo 70-80 uplatnih mesta, bukvalno su nam se, kako se zove, imali smo stala neku vrstu raskačenja, nismo mogli se zakačimo na taj layer, kako se zove, taj međusloj, imali smo mnogo problema s njim. I u tom trenutku ta dva vodeća programera su, a to uzimaš kao gotovu komponentu, to je Sun Microsystems radio,
su uzela, dekompilirala kod, uradila patch, napravili ispravku, sami sebi patchovali i kako se poslali Sanu. Kako se zove, kao ispravku, i to San je onda izbacio kao zvanični patch, recimo to je, da kažem, imali smo problem i mi smo taj problem rešili za nekih 3-4 dana. To je ono, po meni, ono, to je baš ono stvar koju svako može da bude ponosan. Samo kažem kakav, a pri čemu svi su tu bili ispod 30 godina. Znači, ono, sa par, najviše par godina iskustva u programiranju. Tako da su, znači, ne kažem da je sve bilo ono, da, kako bih rekao, ne, teško da smo mi na početku, kad smo sedeli u tom nekom, čak oni su u prvoj verziji, prva dvojica su, ono, kao što je priča iz garaža, oni su zaista bili u nekoj garaži u Zemunu, pa su se prebacili u stan neki u Dositejoj, tad sam ja stigao. Znači, izbjegao si garažu. Ja sam ipak ovo finije, poslednji sprat u Dositejoj, u nekom stanu. Uspeli, kažem, ono, suštinske stvari su stvarno dobro pogođene. Znači, kad se uzme u obzir mladost, neko neiskustvo, to je zaista dobro. I taj neki osjećaj za dobre stvari, mogu da kažem da smo, ono, za pogađanje tih nekih stvari, mislim da smo ga zadržali. Tako da je to bila, recimo, vrh za to vreme, ono, baš napredan koncept i vrhunska, kako se zove, stvar. A kažem, i oni su, ljudi su bili sposobni da reaguju na problem baš dobro. I, kako kažem, znaš, ono, kad je mala firma, ako pričamo o tome... Koliko je bilo tad ljudi, ajde, stavio pa neki kontekst? Znaš kako, ta centrala, evo, imao si, ne znam, 4-5 bukija, imao si IT koji ti je bio, ono, petoro, šestoro ljudi, pa smo posle se nadograđivali, ajde, nas je bilo sa, znači, ajde kažemo, ovaj admin deo, ja sam počeo kao, moja inače ekspertiza ti je database administrator, ono, ali generalno, ono, znam osnove networkinga i sve to sam, znači, taj deo admin ljudi, znači, to ti je bilo desetak ljudi, znaš, i, ali ono što je stvarno krasilo, kako se zove, tada, jeste u toj ranoj fazi što smo, i naravno imamo se ove lokalne menadžere, da njih ne zaboravim, sve ostalo, ali kažem, ovi ljudi koji su bili na toj centralnoj... Mogu centralno, da stan, da stan. Da. Centralnoj lokaciji, ono čo koji su se bavili, veruj mi, kako se zove, nekako imali su, bez obzira i na problemi, da nije uvek bilo lako, mislim, kad kažem, kad nisu radio taj sloj, kad nam se raskače, mi nismo mogli da razmenimo podatke, mi smo uveče podelimo se kolima, pokupimo te mini servere uplatnih mesta, sinhronizujemo ih u centrali, pa ih ujutru vraćam. Recimo, znaš, to je pakao. Znaš, improvizacije. Improvizacije, sve ostalo, znaš, ali ne mora da radi, znaš. Recimo, od tih stvari. Tako da smo nekako, bez obzira na sve, verovali, znaš kako, ono, ne znam, imaš 30-40, a sledeće godine imat ćemo 150, sledeće godine imat ćemo 250, bit ćemo najbolji. Zaista je postojao, znaš, kao i svakom onom startupu, što je bitno, znaš, postoje taj duh da će, kako se zove, da ovo, bez obzira na sve trenutne probleme, sve, ovo što mi radimo je super, najbolji, mislim, imali smo takvo, ono, stav. I mislim da je to, kako se zove, dosta i iznelo kompaniju u tom razvojnom delu, tom, možemo reći, to je bukvalno eksponencijalni razvoj, kako se zove. Onda, znaš, onda kad dođeš do nekog, ajde kažem, ne zasićenja, nego svojio si tu gde si, onda moraš da, ono, budeš pametan da napraviš sledeći korak, da nešto prilagodiš, optimizuješ, dodaš neku novu vrednost, znaš, uvek se težilo nekoj inovaciji. Ovo je bilo bukvalno, ono, kako rekao, pokrivanje teritorije. A onda smo, kako se, kada smo to uspeli, da onda, ono, firma sazreva, znaš, radiš na marketingu, na brandingu, na, ono, jačanju identiteta, ne znam, razvijaš neke koncepte, ne znam, programa lojalnosti, nagradnih igara. Posle došli faza online uplata. Jeste, online da. To je potpuno... Izmenilo. Drugi, to je potpuno drugi bit. Mi smo to pokušavali, znači dugo nije bilo dozvoljeno, da kažemo, klađenje online. I onda smo mi, recimo, u nekoj ranoj fazi tamo
imali neki, napravili smo sajt gdje se ljudi igrali za poene i dodijelili smo neke nagrade i onda smo te ljude, ne znam, promovisali, tad smo imali Golf radio, bio popularan. I bila je neka emisija o klađenju koja je išla vikendom i ostalo. I onda smo dobitnike tih mjesečnih nagrada ko skupi najviše poena slali na radio gdje su oni, znaš, nam prepričavali svoje iskustvo, znaš. E, ali hoće da kažem, znaš, i i tada... Tu je bila jedna zanimljiva anegdota, baš kod toga. Jeste, pazi, mi smo insistirali na tačnosti podatak, uzimali smo IMB, pošto kad je nagradna igra, onda moraš da prijaviš dobitnika i sve to. Ima taj deo koji je pravno. I sad, jedan momak iz Niša, ja mislim da je on celo naselje učlanio, kako se zove, ili registrovao na sajtu i sad, kako bih rekao, on je uspeo da napravi neki, da kažem, i on je napravio neki matematički model koji ga favorizuje igrajući, ne znam, bukvalno sa više od 100 naloga, kada uspe da pogodi nešto, onda menja, kojim osvaja neke, recimo, veći broj poena odjednom, onda taj nalog kasnije forsiran sa nekom, da kažem, umerenom, normalnom igrom. I uspevao je, ali naravno, pošto su to na različite lične karte otvaraju se i ostalo, dešavalo mu se da pobedi, ne znam, mi imali smo pobednika ženu od 72 godine koja je došla da primi nagrade, da gostuje na radiju, da ona objasni kako ona osjetila da će, ne znam, Solskjer da go o Bayernu ili otko zna, znači to je show, razumiješ, recimo. Ali, znaš, uvek su, znaš, ljudi gde god su... Inovativni. Da, znači ako imaš i s ove strane, imaš inovaciju i sa druge strane, znaš, ljudi gde god vide šansu, oni to pokušavaju da eksploatišu na najrazličitije načine, znaš. Kad je bilo više, da kaže, tih pokušaja za prevaru, tim ranim danima ili kasnije kako se... Pa neš kako, kako bih rekao, gde ljudi vide mogućnost, naravno, oni, znaš, samo se... da kažemo da je to konstanta, nego se tehnologija menja. Pa se oni prilagođavaju. Ljudi se prilagođavaju vremenu, znaš. Znači, recimo, imao si pokušaje ljudi da eksploatišu, ne znam, recimo, slabosti, recimo, izradi kvota u toj ranoj fazi. Pa su oni trudili... A šta je to slabost izradi kvota? Pa recimo da imaš neku nelogičnost da po nekom matematičkom modelu možda negde si omašio, daješ veću šansu za dobitak. Recimo to... I oni pregledaju sve kvote s njime. Da, ali njima je jako bio... Šta, to je uvek, i dan danas se ljudi time bave. Samo što su to visoko automatizovali, a u to rano vreme su pokušavali, recimo kod štampanja liste, oni su pokušavali da dođu do liste ne u 9... ujutru na uplatno mesto, nego nekako se dočepaju ranije. I štamparije. Da, i štamparije ili sve. Da imaju vremena da prouče, da bi ti, ne znam, recimo utorkom ili petkom, na različitim lokacijima više njih ušlo istovremeno i položilo neki novac. Da tvoj sistem risk managementa ne stigne da reaguje. Ili da ti primiš neku količinu, a onda sam sistem, znači risk management je... suština, znači upravljanje rizikom, kako se zove, suština uopšte bavljenja, kako se zove kladionicu, da ne stigne da odreaguje. Znači, da nema garancije ćeš ti uvek pogoditi, ali to je, recimo, jedan, recimo, od načina. Tu se, tehnologije, što ti omogućavala, menjalo, znaš. I, recimo, baš ako pričamo, ne znam, online klađenju, pa u onim ranim fazama i sve ostalo, kada ti je live bet postao hit u klađenju, ali njegova pokrivenost ljudi koji smo, recimo neka firma Betradar ili Sportradar iz inostranstva od koje smo mi preuzimali te feedove i koja je raširila taj posao, inače globalno, nije imala na svim mečevima, recimo ono što bi se reklo, skauta i taj, kako oni kažu, live coverage, znači nisi imao čoveka na stadionu koji ima neku aplikaciju kojom bi on kaže dozvoljeno, zabranjeno klađenje. Znači, ako je opasan napad, on ima kao neku vrstu potenciometra i sad pomera levo desno, što se automatski preračuna u nekim ovim statističkim modelima i onda se kvote u realnom vremenu menjaju. E sada, šta je fora? Neki naš genijalni pojedinac iz naroda, kako se zove, u dogovoru sa svojim drugarima po inostranstvu,
je shvatio da se, kako bih rekao, da se ne radi, ili je saznao, to se ne zna, je saznao da se ne prati na taj način sve utakmice, nemaju uživo praćenje tog skauta, nego da i čak ovi ljudi koji se bave live betom to gledaju na TV-u. Naravno, tu imaš latenciju signala, ovog TV signala, ne znam, 5 do 7 sekundi je minimum, ono više. I onda on to gleda sa nekim zastavom, pa onda on reaguje, pa ono, znaš, isti taj način reaguje. I onda su oni stavljali, šta su radili? Organizovali su i sedeli su na utakmicama i radio vezom su imali, radio veze brža bila od video signala i imaju podešen i ovamo čovjek koji čeka da uplati i sve ostalo. On, kako se zove, ovaj na, sedi na konkretno na stadionu, nije bitno, može sedi bilo gde u Berlinu i ako igra tamo, ne znam, Union Berlin, on samo kaže go, a ovaj već recimo stavio sljedeći igrač i on samo je bitno da ono udari i da bude milisekundu brži pre nego što odreaguje ovaj risk, kako se zove sistem, znači ono da li, da ako je ovaj zakasnio da recimo pošalje neki bet stop, on te je, on je prošao s uplatom i tako je, ne znam, recimo jednoj svetskoj kladionici ono do, menjanjem naloga i sve ostalo, uzeo, ne znam, silan novac, znači pričamo o stotinama hiljada evra, dok ga ne... I Srbije li? Da, iz Srbije, da. Imao je neki nadimak po jednom poznatom filozofu, tako da, ne znam, mi smo isto primetili to, ono, mali, znaš, pošto nije igrano često nekom nalogu, ali, znaš, on ima neki niz, on, ne znam, 40 puta zaredan pogođeno na live betu, to je nemoguće. I taj, kažem ti, recimo... I taj nagražemo je... tog čoveka koji je toliko dobar. Pa ne, kažem ti, imaš ono, puno, kako se zove, takvih ono, priča, kako se zove, znaš, i imaš to, ovo što sam ti rekao, to ti ono, upotrebom, znaš, neke tehnologije, a imaš ono, što kažem, prevara koje afektuju globalno sve, priča o nekom nameštanju utakmica koje, ne znam. To je čuvana priča, nameštanje utakmica, te dojave. Jeste, ali kako bih ti rekao, šta je tu istina? Pa, znaš kako, da li je bilo u istoriji, znači ono što je dokazano, ti kad pogledaš nameštanje utakmica, jeste, ali ono što ljudi imaju pogrešnu percepciju, misle da ih namješta kladionica. A gde se, kako se zove, rezultat tog nameštanja realizuje, rezultat kladionice, tako da u kladionici se podignu pare. Znači, što se kladionice tiče, znači najbolje je da svi timovi budu otprilike približno iste snage, da su, ne znam, utakmice što neizvesnije i sve ostalo, to je najbolji način za neke leverage rizike, da je ono ceo proces, kako se zove, sama igra, da je ono što regularnije. Čak može se reći da čak na svetskom nivou možda ljudi nemaju percepciju do koje mere to sad već duže vremena, kako se zove, uređeno da svetske kladionice, pa i mi imamo direktnu vezu sa UEFA-om, sa nekom tamo kućom Unionu, da sve anomalije koje se primete kroz naš risk sistem, kako se zove, da se dojavljuju, da se to ispituje, da ti imaš čak nakradno policijske istrage, pa čak i kod nas vođene, za pojedine mečeve. Znači, nije, a te dojave, to, ono, imam prijatelja, ne znam, igra, ne znaš, poznati fudbaler, nije lupim sad, u Duisburgu, pa ili ne znam gde, i onda on zvao ovog, rekao, nismo primili platu, nećemo da igramo, i onda, znaš... Pa će ovaj sad da proda ovde, da. Da, znaš, to su ti te, kako se zove, priče, kažem ti. Ali kažem ti, ono što se tiče, ono, pokušaja prevara, one su ti konstantne, ono, znaš, imaš mnogo izuzetno inteligentnih ljudi koji su mnogo svog intelekta ono potrošili kako se ne bili našli neku rupu u sistemu, znaš. Čak na različite načine se ono to pokušava, a neverovatno je koliko ljudi, kako rekao, su ono bukvalno bi se, kada se s ove druge strane ti vidiš koliko su ljudi inteligentni i vide, kako se zove, određene propuste. Znaš, čim je kompanija globalna, iako imaš veliki broj istovremenih korisnika, da tako kažem, web što ti je doneo, ako ti napraviš neku grubu ili očiglednu grešku, veruj mi da se to vrlo brzo, neverovatno je da se to primeti u roku od par minuta. To je neverovatno, znaš.
recimo isto, ljudi bi se iznenadili, recimo na afričkim tržištima isto. A vi ste prisutni, da, u kojem beše tržištima, šta je to, Nigerija? Mi imamo Nigeriju, Ganu i Keniju, recimo. Kenija je, recimo, baš uspešno, recimo, nama je možda posle Srbije ubedljivo najveće tržište, ono, najuspešnija zemlja. Znači, tu, ono, milioni ljudi su, ono, registrovani, igraju sa, ono, pojedinačno malim ulozima, ali, recimo, isto tamo, neverovatno je šta sve si ono doživeo, od ne znam hakerskih napada do nekih ono pokušaja, kako se zove, zloupotrebe, pa čak, kako rekao, integrisano sa recimo nekim kućama koje, preko kojih se vrši uplata novca. Ono što isto ljudi recimo ne znaju, u Africi je, recimo konkretno u Keniji, ljudi maltene novac prime, ono, platu primaju preko telefona. Imaš neki koji se zove M-Pesa servis, koji je apsolutno ono dominantan. Znači, ono, oni su potpuno u tom smislu... Oni su preskočili neke ono korake i odmah su do telefona digitalizam, došli. Da, pa da. Znači, ti s jedne strane, znači, tako pričamo, ne znam, u Nairobiju imaš možda najveći slam na svetu, gde, ne znam, ono, preko 3 miliona ljudi živi u kao nekoj vrsti, ono, kako rekli, ono, geta ili da, znaš, ono, opet svaki taj čovek ima mobilni telefon i on može ili da se opkladi SMS-om ili da primi neku poruku, primi platu, kako se zove, na taj način, da preko nekog, kako se zove, ne znam, od onih koji ima donio NFC, on plati bilo šta u prodavnici. Tako da, to je, recimo, imaju te napredne koncepte. I šta je šurbet? Pa to je da, recimo, ne znam, ako imaš razlike na kontra događaje, između, recimo, kladionice, da ti, ne znam, ovamo uplatiš 30 dinara na jednu kvotu, ovamo lukom uplatiš, ne znam, 60 dinara na kontra događaj i šta god da se desi, ti ćeš zaraditi, ti si uložio, ne znam, još 60, 30, 90, ti ćeš, ne znam, imati na kraju, gde god da se obrne, ne znam, bit će 95 dinara. Znači, 5 dinara ćeš zaraditi. Pojednostavljeno, znaš. Naravno, znaš, sa to ljudi, kako bih rekao, prate, to više nema šta, to se prati i naravno sad računarima. Znači, imaš programe koji, imaš ono, ljudi imaju generisane stotine naloga na ne znam koliko kladionica i pokušavaju softverom da polažu, kako se zove, opklad, recimo imaš i taj nivo, tako da s te strane mora da postoji neka koordinacija i ujednačavanje kvota na tržištu da bi se to izbjeglo. I generalno se paralelno razvijaju, znači pokušaj i zaštita s druge strane prevencije. Pa isto, kao ne znam ono što, ne znam, ako uzmeš dome, ne znam, ono, hakerskih napada ili bilo čega, znaš, isto ti uzmi da ti možeš da posmatraš i ne znam, kladionice kao velike online shopove, razumeš? I tu uvek imaš zainteresovane strane koje pokušavaju različitim vrstama da te obore kada su u pitanju, ne znam, recimo veliki sportski događaj, ne znam, finale Lige šampiona, računaj da ćeš imati pokušaj nekog napada ili tako nešto. Recimo, znaš, ima i... To je standard. Da, imaš i taj nivo, znaš. I to je isto, znaš, isto kao i ovde. Ti stalno moraš da radiš na unapređenju, kako se zove, ono, odbrane, da primenjuješ, ne znam, rešenja različite nivoa, ono, zaštite, tako da to je isto jedno posebno polje, kako se zove, delovanja. Nešto čime moraš se baviš, recimo, kad si generalno online biznisu. Ajde da ne ograničimo to. Svi su pogođeni tim, a kad smo već kod ovih dijela o prevarama koje se pokušavaju, imaš zanimljivu anegdotu iz Bosne, baš za namještanje meča. A, dobro, to je bilo pre, ima možda više od 10 godina. Ajde rećemo u jednom manjem gradu u Bosni, mi smo imali, da kažemo, uplatno mesto koje, mi znamo otprilike, ono, imamo procenu broja uplaćenih tiketa i sve ostalo. I sada, ne znam, ono se otvara, tipa, ajde, ne znam, petak ujutru i odjednom, ne znam, skoči uplata 1000%, razumeš, u roku od par sati, ne znam, od 9 ujutru do 11, ne znam, broj uplaćenih tiketa, pogledaš onu strukturu uplate,
ono ljudi igraju sve na tačan rezultat. Znači, ne, znači to nisu ono na konačni ishod. Znači, vidiš utakmicu, mislim, to je toliko očigledno da je smiješ. Pogleda se na kamerama i mi detektujemo da je tu otprilike recimo 6 fudbalera lokalnog kluba došlo lično da uplati, kako se zove, na tačan rezultat na poluvremenu, tačan rezultat na kraju, i nije samo bar da su se čuli, nego su raspričali po celom gradu. Oni su podirali, prodali, da, dojavu. Da. I ono, bukvalno stotine ljudi. Mislim, to je jedno, naravno, mislim, to je, odmah se reaguje, zove se Fudbalski savez, recimo, Bosne i Hercegovine, nije u tom trenutku i sve ostalo. Ali kažem samo znači, ovdje imaš od ovih vrhunskih sofisticiranih, a imaš i ovakvi. Što bi se trudili, imamo. Znaš, tako da, eto. Dobili smo dojavu. Malo prvo smo spomenuli taj afrički deo, otkud, znači, posle te ekspanzije ovdje, ajde ono da kažem sad, Evropa, ali otkud sad Afrika? Poenta je, kako se zove, što je postalo, ajde kažem, neku grupu ljudi naših koji su žive u Africi i koji su isto snimili, ajde kažemo, to stanje na tržištu i smatrali da tamo može da se napravi razlik. Sad, kako kažem, ne možemo reći da smo u svim tim zemljama podjednako uspešni, recimo u Keniji smo baš dobri. Znači, a s obzirom da dođeš kasno, recimo neko tržište, ako si ti tamo 20 i neki na tržištu, nije lako izboriti poziciju da, ne znam, se sa 20 i nekog mjesta se pomeriš, ajde bar u prvi 10, pa znaš, ono, prvih 5 i ostalo. To su ogromne, to isto što ljudi treba shvatiti, te zemlje su ogromne, tu, tamo je mlado stanovništvo, ne znam, Kenija ima 46 miliona stanovnika, ali prosječna starost je ono ispod 30 godina. Znaš, tako da znaš, tu i, kako rekao, imaš prirodno više ljudi koji inkliniraju ka tome. Tako da u tom smislu imaš, sad tu marketingom, poznavanjem lokalnih običaja, prilagođavanjem ponude. Koliko je to sve bilo izazovno? Pa to je suština. Pazi, sve ti je problem. Problem ti je, ne znam, i tehnički, recimo, u Africi su dosta skupe sve ove IT usluge. Znaš, i onda ti moraš da napraviš da, kako kažem, iz Evrope vodiš posao u Africi. Znači, ti onda moraš da, ajde kažem, mi prvo moramo da nađemo data centar u kojem ćemo da smestimo opremu po prihvatljivim cenama koje ima, recimo, najmanju mrežnu, evo, da kažem, ima najmanju mrežnu latenciju kao Africi. Znaš, ne znam, to smo našli u Amsterdamu, recimo. Znaš, recimo, to je jedna stvar. Druga stvar, ono, da napraviš da te sve, znaš, da imaš ono što bi rekli smut, znaš, da ima smutnost da radi, to direktno zavisi, kažem ti, od tih faktora. Tako da, ono, da prilagodiš malo aplikaciju, kvalitetu, uređaje, tamo je, kažem ti, internet, tamo ti je, recimo, jako popularan ono, brauzer Opera Mini. I onda moraš da razviješ custom aplikaciju za Operu Mini. To je preduslov. Da bi funkcionisao. Moraš da razviješ SMS klađenje. Razumeš, to je drugi element. Da se poveže sa tim payment providerom koji ti, ne znam, ima, što ti rekao, ono, milione, znači, bukvalno... A koliko se razlika aplikacija? Domaća i ta afrička? Pa ne, core je, kako bih rekao, suština je ista. Da, znaš, ali ovo su ti, znaš, ova je kastomizowana, Opera Mini je kastomizowana potpuno, taj frontend je potpuno kastomizovan za to. To ti je jedna stvar. A onda, drugo, ono, znaš, suštinske ponude. Recimo, tamo je jako popularno nešto što bi mi nazvali iz mog perioda, što bi rekao, vreme, kao što je bilo vreme sporta i razredno, sportska prognoza. 13 parova, recimo, konačni ishod i pobjeda nerešeno. I kako se zove, da uplatiš, da pogaš, probaš da istipuješ takvu vrstu tiketa i da dobiješ, ako pogodiš 13 parova, ono, tipa, ne znam, $100,000, ako se pogodio 12, ne znam, znači, bukvalno kao ono, što je kod nas bila ono, što je priređivala Narodna lutrija 80. godina. Recimo, to je kod njih, recimo, jako popularno. Od sportova šta je tu najpopularnije? Pa, recimo, fudbal je dominantan i to, recimo, Premier Liga.
Da, to je... To je ništa, pa dobro, kup nacija je. Pa ne, ne, hoću kažem, pa dobro, to, ajde, možemo da kažemo da je to možda neko kolonijalno nasljeđe. Da. Recimo u Keniji, ono. Ali recimo Premier Liga je bez konkurencije. Ono, pošto ja naš uvek ono kad vikendima, kad su, ne znam, subotom u našem, ponašam vremenu, 4 sata ti, što se kaže, popularno počinju Englezi, recimo tad praćenje nivoa uplate u Keniji, to, znaš, ono, u tih pola sata pred početku utakmice, to je, ono, neuporediv broj tiketa koji se na klasičnom, recimo, sportskom klađenju uplati u odnosu na, ne znam, recimo, sat vremena pre toga. Znaš, ono, recimo, to ti je, kao jedna ono, specifičnost, ne znam, i imaš i, da kažem, većina ljudi koji se klade, ne znam, što bi rekli, popularno Nemačka prva liga, Bundesliga, počinje u 3:30, ali ne može da, kakvi, ne generiše to interesovanje kao kolonijalno nastavljanje. Pa dobro, to je sad moje pretpostavka, ali recimo... Pa nema druge, mislim. Da, da, kažem, to ti je, recimo, kažem, to ti je neka vrsta kulturne specifičnosti, znaš, recimo kod nas, ošto ti je rekao to da ti imaš neki tiket od 13 parov, nije jednostavno interesantan, kod njih je to vrlo, vrlo popularno. I ti moraš i ponudi marketing da prilagodiš tim potrebama. Pa to je, kažem, to je bukvalno suština. Ja kažem, kao što sam ti rekao za Bostu, koliko je dominanta, ne znam, određen tip neke igre, a ovamo pređeš Drinu, ljude to, ono, gotovo da ne zanima, ne znam. Znaš, mi smo prisutni tu, ajde kažem, u cijelom regionu, ne znam, kad pogledaš, recimo, ne znam, strukturu tiketa, recimo na klasičnom sportskom klađenju u Rumuniji. Imaš neobičajno visok procenat nečkih što se zovu sistemski tiketi, što bi rekli u Rumuniji koji su svi studirali PMF. Znaš, recimo, znaš, to je, možda navedeš kao neku vrstu... A šta je to sistemski tiket? Pa to znači da, ne znam, ono, znaš, ono kad staviš recimo 6-7 mečeva i kažeš, evo, 3 od 6, znači dovoljno mi je da pogodim 3 od 6 pogođenih, imaću 1 pogodak, ne znam, ono, 4 od 6, imaćeš, ne znam, ono, koliko imaš onih entorki sa 3 i onda koliko imaš onda ovo 1 sa 4 pogođenih, znaš. Znači, imaš dobitak, ali se, recimo, misli se, ne pričam da se u Rumuniji dominantno tako igra, ali ne znam, ako je tu u Srbiji par procenata, kod njih je, ono, ajde kažem, ono, veće dvocifren, onaj broj, kako se procena takvih tiketa, to je, da kažeš neko... Karakteristika. Da, to možda navedeš kao neku kulturnu razliku, znaš. Tako da, znaš, možeš kroz različite aspekte to da posmatra, možeš bukvalno da se izgradi filozofija. Filozofija, bukvalno za podneblja. Zanima je taj deo kad ste prešli na web, kad je krenuo web, kad je postao aktualan, koliki su to izazovi bili za taj deo IT-a? Jeste, to ti je, gledaj. Jeste bili prvi koji su krenuli? Jesmo. Znači, mi smo prvi, među prvima smo i dobili licencu, da kažem. Jer ste imali već onaj deo koji je dao poene. Da, znači, ajde da kažemo, ali, znaš kako kažem, poslovna paradigma je drugačija. Web sve ubrzava. Znaš, prvo što je 24/7, znači ti nema, uplatno mjesto se zatvori, a kad se, znaš, znači u tom smislu neka vrsta pozornosti, unapređenja risk managementa, mogućnost, kako se zove, širenje mogućnosti uplate, znači proširenje kanala uplate, to, znaš, jer ti, kako bih rekao, ajde da kažemo da na novac koji primaš, je bio ono jednostavno, znači dođe se na uplatno mesto, položi se novac, a sada imaš, ne znam, tekući račun, bankarskom karticom, ne znam, šta je već bilo popularno, Skrill, SafeCharge, imaš koliko god hoćeš različiti, 3Lix u Hrvatskoj. Da, imaš ono, bukvalno tih, da kažemo, payment providera, posrednika, to je posebno ono tržište, kako da kažem, za sebe, znači koji se takmiče između sebe sa tim umetanjem određenog broja, ono, uzimanje nekog procenta za prenos novca i tako. Znači, tako da ti moraš s te strane da ovladaš, to je jedna strana, a s druge strane, znači, pojavljuju ti se, uzmi tehnički problem, kako da prikažeš veliki broj kvota na sajtu. Ako uzmemo da, ne znam, celokupna ponuda
sada kada bi se učitao, ono, vuče do, ne znam, 300.000 kvota. Kako ti da napraviš ono, odgovarajući user experience čoveku da se, kako najlakše da se opkladi, recimo, da mu to učiniš dostupno, ono, da napraviš u par klikova da on pronađe ono što njemu treba. To je jedan od biznesa. Pa da, to ovim se nisi bavio, tamo je uzeo onu listu, uzme, vrti, zaokruži, prepiše na listić, a ovdje to moraš da mu napraviš na taj, mislim, kažem ti, naravno, live bet, ne znam, koncepti osvežavanja kvota, brzina, ono šta vidi u kom trenutku, sve su ti to stvari kojima nisi morao da se, da na taj način da se baviš, kako se zove, ono, u tom land klađenju. Znaš, i ti tu imaš ono, kako bih rekao, da preuzmeš neke dobre prakse, nešto da inoviraš, znači nema jasno puta, ono, ajde kažemo, ti ono, vidiš šta rade, ne znam, svetski lideri na tom polju, pa onda ti praviš svoje, ali ne možeš uvek preslikavati, jer jednostavno možda naše ljudi... Da, jer naše ljudi nisu navikli na to. Mi smo, kako se zove, neke koncepte tog dizajna vukli baš u odnosu na to, jer smo želeli da što više ljudi izvršimo, ajde kažemo, konverziju sa, da kažemo, ono, ljudi koji se klade na uplatnim mestima da dođu na web. Morao si da mu taj prikaz bude donekle sličan onome na što je on navikao. Što recimo neke svetske kuće koje nemaju to prethodno iskustvo nisu morale time da se na taj način da se bave. Ti vidiš budućnost tog klađenja uživo u odnosu na web? Da li misliš da će vremenom to da kažem da se prebaci na web ili uvek ostaje taj socijalizacija? Ne, imaš dva pravca, kako bih rekao. Ako sad pričamo o klađenju, znači sve ono što je brzo, što od, da kažem, trenutka kada neko se odluči da položi neku opkladu do, ne znam, razrešenja koje može biti dobitak ili, kako se zove, ono, kako se rekao, gubitak, sve što je brzo, prirodno okruženje je web, znači live bet i ostalo, znači to je prirodno okruženje. Da ćeš ti to raditi kroz mobilnu, native napisanu Android ili iOS aplikaciju ili ćeš ono, raditi na kako bih rekao, preko sajta, kako se zove, radići. U ostalom, budućnost je, u svakom slučaju ćeš to raditi na telefonu. Ako se uzme ono procenat ljudi, apsolutno je, telefon je apsolutno, da kažemo, dominantni medijum kroz koji ćeš sve operacije raditi. To je a ovaj, kako bih rekao, aspekt socijalizacije, to je vrlo... Je to kod starije publike ili... Pa, tako je. Znači, ipak postoji neki generacijski, kako bih ti rekao, jaz. Jer jako je, kako ti rekao, čak postoje neka i istraživanje, sve ostalo. Znaš ono, kad kažu kako će neko ući u kladionicu ako nije imao nikada to prethodno iskustvo, kako se zove, da odlazi za bilo šta. Ti sad online kupuješ, ne znam, Nike patike, razumeš, znači ranije je bilo nezamislivo da kupiš bilo kakvu odeću, a da je ne probaš, a ti sad imaš ove velike lance koji, baš sam pomenuo Nike, oni ti ukidaju koncept, kako se zove, ovih njihovih storova, ostavljaju samo neke, kao velikim gradovima neke, ono kao... Salone. Da, neke, znaš, recimo, pazi, imaš to iskustvo, znači, da li uzmi, ne znam, Volt, ne znam, Glovol, znači, ljudi više ne odlaze u restorane, nego, znaš, sve se naručuje. To se za par godina promeni koncept. Da, i sad uzmi ljude koji sa tim odrastaju. Recimo, meni, ja nisam odrastao da je meni mobilni telefon baš u ruci, da, to hoću ti kažem. A zamisli, znaš, znači, njihovo poimanje bilo kakvo korišćenje, bilo kakve usluge ili ono poimanje sveta je drastično različito, znaš, i ti moraš prema tome da se, kako bih rekao, prilagodiš. Tako da, znaš kako, taj koncept druženja i socijalizacije nikad neće nestati, jer čovjek kao društveno biće ima potrebu za te, znaš, ti njemu moraš da dodaš te neke sadržaje koji će mu tamo upotpuniti neki doživljaj. Recimo, jedna od stvari koje smo mi zajedno sa još nekom jednom eksternom firmom razvili za to, recimo, znaš kako ti
ako gledaš kući, ako voliš sport i ovo sve ostalo. Znači sad pričamo da klađenje u tom smislu stvarno treba da postane, da ne pričamo o nekoj patologiji, nego nakon vrsti entertainmenta, zabave. Ovaj, da ti ne možeš da pratiš pet prenosa istovremeno, znaš. I da imaš uvid u sva ona stanja, rezultate i ono sve ostalo. E, u tom smislu, recimo, mi smo razvijali, bili digital signage, kako se to popularno zvalo, ovaj, neki proizvod gde si ti, kao da kažem, unapređeni teletekst, gde ti vidiš ono, u realnom vremenu ono što, kako se menjaju rezultati i nešto te obaveštam kad padne go, nešto se zatrese i strči tamo lopta, kad padne koš, zacrveni se kad ovaj, se nešto drastično promeni kvota na više ili se pozeleni na manje. Znaš. I tako da, ovaj, i gde smo čak imali i to razvijeno na taj način da smo mogli, znaš ono, da različito ti upravljaš tom vrstom prikaza praktično u realnom vremenu, da ono što je interesantnije dobija veću pažnju, odnosno da ono može da se izdvoji na posebnom ekranu, da se, ne znam, neki ekran deli na pola, na tri dela, na ovo, znaš, da nešto što je recimo u fokusu, ne znam, neko dobije crveni, a recimo to je favorit i sad ta utakmica postaje recimo live klađenju jako interesant i da ona sad dobije svoj, recimo, ekran, znaš, to su recimo isto, recimo, mi smo krenuli u razvoj toga 2012-13, znači već smo imali, ne znam, 14, tako neke modele, pa čak neke stvari koje su bile daleko... Oni su to za spajanje ekrana. Da, daleko ispred svog vremena, recimo to zaista, kažem, to je sa tom ekstranom firmom što smo radili, to isto bilo ispred svog vremena. To je ta 2013-2012. 14, da, znači bilo ispred svog vremena da smo mogli da nismo to mi u punoj meri koristili zbog, nismo mogli da usaglasimo stream i ostalo, ali gde su postale ono, tehničke mogućnosti, mogli smo, ne znam, da spojimo četiri ekrana i to da ih staviš pod nekim uglom, recimo ovako, i da ti se tu podvuče slika, recimo, utakmice, ovamo u ćošku da ti idu, kako se zove, kvote za sad tog meča u realnom vremenu. A čak smo imali, postala je fora da slika ne bi bila razvučena, ti uneseš kolika je ivica, ono kao bezel, i onda ti to preračunam i onda ti to, ono, lice nije ono veštački rašireno, nego toliko se ne vidi od ivica, recimo. To je, da kažem, tehnički, ono, super cool stvar koja nije imala neku, kako bih rekao, realno. Jeste to razvijalo lako, ili vam se sviđalo, ili... Ne, pa to smo, kažem, radili zajedno sa još jednom ekstranom firmom, to konkretno ta firma, kako se zove, je ovaj, radila, ali ovaj, mi smo davali ono korisnički zahtev i ono radili, pa smo mi onda napravili, znači onda smo, kad smo naučili, onda smo napravili svoje, kako bih ti rekao. Znači ono što ne možeš sam da stigneš, to isto je jedna od stvari, ti možda moraš u nekom prvom trenutku da kupiš, da vidiš, da da nađeš ono znanje, proučiš kroz korisničko iskustvo dobre, loše stvari i onda nađemo mi, kako se zove, vreme za to i napravimo sami. Znaš, jako je, kako rekao, ova industrija je jako dinamična i onda ti je, kao i svuda, znaš, kad kažu time to market, nama je to uvek bilo bitno. Kako rekao, možda nismo uvek imali najnapeglaniji u kvalitativnom smislu najbolji proizvod, ali smo smatrali ako on nosi neku dodatnu vrednost koju ljudi ono, osjećaju kao takvu, onda smo to gurali pa smo usput dorađivali, popravljali. Znaš. Ali bi cilj da se na vreme izađe na tržište? Pa da, pa kažem ti, znači ne, znaš, ne, recimo, mi smo ono u nekoj fazi kada smo videli da, ne znam, treba, počeli da masovno ono, koristimo, pravimo neke, recimo, program lojalnosti, pa onda u okviru toga koncepte nagradnih igara. Nismo mi baš uvek uspeli da nabodemo najbolji, kako ti rekao, matematički model i sve ostali. Ljudi su nama ono, otkrivali slabosti, ono šta se preferencira u određenom tipu igre, šta njemu donosi veću, kako se zove, kako rekao, mogućnost da se na kraju nađe tamo u spisku onih dobitnika koji osvajaju neke nagrade, visoke nagrade, počeo, ne znam, ono, imali su tu Porsche, ono, već, ne znam, stanovi, šta se već sve delilo, znaš, ovaj,
ali, ali kako kažem, ono, kako kažem, možda se zezneš prvi put, ali naučiš, znaš, onda ćeš drugi put ono, napraviti, napraviti bolje, znači korigovati model, korigovati korisničko iskustvo, napraviti mu to bolje u smislu ono tehnički da radi da koristi. Mislim, kako rekao, nikad nema, kako rekao, svaki proizvod može da se usavršava na mnogo nivoa, nikad ne postoji jedan način da znaš ono. A ovo što si spomenuo da je dinamično, šta znači to pored toga da ste dostupni bukvalno ceo dan, da sve to funkcioniše, da ne sme da ima nikakvu grešku, šta znači to da je dinamično okruženje, posebno za, za IT, tvoje odeljenje? Gledaj, znači kad kažemo dinamično, pazi, sama činjenica da imaš sistem koji je radeći 24/7, ono, znači, sa transakcijama. Da, i dostupnost, ovo, ono. Znači, s te strane, druga stvar, mi samim tim što sve izlazimo na 10 tržišta, pričali smo o nekim specifičnostima svakog tržišta, nivo kastomizacije koje ti moraš da radiš je izuzetno veliki. Znači, s druge strane, ti, da bi ti biznis rastao, ti moraš stalno da generišeš kako nove ideje. Znači, ne, kako bih rekao, ono što sam rekao, taj biznis iz 2010. 11. s onim u 2020. apsolutno nema veze kad gledaš i struktura prihoda, odakle dolazi i sve ostalo. Tako da ti si, kako rekao, moraš da inoviraš. To znači, ja ne znam, moram da napravim od, ne znam, tamo neko grčke lutrije, grčke ima neki kino, znači napraviš grčki kino, pa onda si ubacio neke G2, G3, neke svoje igre koje recimo niko nije napravio, neke, ti to možda smatraš kao neku sopstvenu inovaciju gde si nekome olakšao način kako će nešto da uplati. Ovamo, ne znam, imaš promenu zakonske regulative u, na nekom tržištu, što opet zahteva neku vrstu, ono, kako bih ti rekao, intervencije, intervencije ili kastomizacije koja ti je vremenski ograničena. Znaš, evo ti sad, ide svetsko prvenstvo u Katar, ono je u novembru, pa ne možeš ti ono sedeti, kako zove, znači, onog dana kad počinje svetsko prvenstvo, ti moraš da imaš neki set spremnih stvari od, ne znam, i pre toga, naravno, od, sad pričamo, od marketinške kampanje koju ćeš ti možda nekako tehnički da podržiš, od, ne znam, tamo, digitala nekog do, ne znam, bukvalno programiranih nekih rešenja gde ćeš nekom nešto davati, neku novu vrstu bonusa, recimo, koju ćeš custom programirati za taj trenutak. Ili, kažem ti, nešto što je negde dozvoljeno, na drugom mestu nije dozvoljeno, pa moraš da napraviš prilagođenje, da nađeš odgovarajući substitut za to. U tom smislu, znači, ti s jedne strane imaš stalne zahteve biznisa koje moraš da zadovoljiš, zahteva stalne dostupnosti, a s druge strane, naša tehnologija se menja. Ti moraš stalno da inoviraš. Znači, ti uzmi da ne možeš, kako rekao, znači ti imaš ovaj paralelni tehnološki stek koji ti koristiš, ti zastareva, a ti imaš obavezu trčanja, kako se zove, 24x7. Znači, tako da ti u van ispunjavanja zahteva biznisa, ti moraš da se baviš ono, onim što su ti, kako bi ti rekao, core IT stvari. Znači, od banalnih, ne znam, upgrade operativnog sistema do, kako se zove, uvođenja nekih ono, ne znam, funkcionalnosti. Da, funkcionalnosti, kažem ti, ili primene novih tehnologija. Znaš, kako mi kažem, mnogo stvari koje se rade, ne znam, upgrade baze. Znači, ja ne mogu da ti opišem recimo, ne samo stres, nego hoću ti kažem, koju sam sreću doživeo, recimo, pošto sam se bavio time dugo, recimo, ne znam, 2000-te, ako ko je koristio Oracle, nije ni bitno, ti si tamo nešto imao da računaš bukvalno ko inženjer kad praviš tabelu, tamo neki PCT CRIS, PCT USE, da ne, nije ni važno čemu je to služilo. I u svakom slučaju, mi smo, kako smo dizajnirali sistem, tamo u nekom mestu, tamo, ne znam, upisivali neke poruke gde, ne znam, kada se nešto iz nekog nala prelazi u neku veću vrednost, kako se zove, nam je vršilo degradaciju performanse, mi to nismo nešto u tom trenutku lako da izmenimo. Međutim, tebi se, ne znam, promeni verzija Oracle-a, gde oni to što sam ja nešto ručno računao tamo 80%, 20%, dobiješ kao automatik.
neki ta, ona, naš, storage manager, gde to... Tebi lankar. Da, ali odjednom ti sve radi, ne znam, 20-30% dobiješ na performansama, recimo konkretno. Znači, nismo mi, da ne kažem, mogu se ti to na drugi način da rešiš, jer u slučaju nismo mi to najbolje projektovali kad smo imali takav. Ali ti kažem da ti, ti tehnologija nešto reši i ti, kažem ti, tako da imaš svako ko se bavi programiranjem, ne znaš, svaka verzija programskog jezika donosi nešto. Znaš, tako da, ako ništa drugo, ti ćeš kroz vreme, ne znamo, 10 godina taman dobiti, kako se zove, bar ono neki inkriz u performansama. Da, a da ne pričamo koliko je hardver ono napredovao. U tom smislu što šta sad ono compute power može da uradi. Recimo, mislim, nama je to isto bilo u nekim elementima bitno, znaš, kad se priča, ne znam, obračun tiketa, znaš, u realnom vremenu ti nešto tamo prebacuješ, određuješ neke dobitnosti, znaš, to su milioni elementarnih tiketa koji se u par minuta dobiju neki svoj konačni, kako se zove, rezultat. Mozart sad može se posmatra kao IT kompanija, što i jeste. Kako pa, mislim, gotovo da sve moderne kompanije su tehnološke kompanije, a Mozart je od uvek bio u tom smislu tehnološka kompanija, mislim, ako ono smo, uradimo neku reviziju kroz vreme, znači, kažemo, ceo sistem je dizajniran pod prvoj verziji, taj brazilski healthcare sistem, onda te, da kažemo, mrežne uređaje koje smo vadili, custom programiranje za to da bi ostvario neku konkurencku prednost. Onda, pazi, mi radimo, ceo naš sistem ti je baza, ono, masivno upotreba, baza podataka, rad sa velikim brojem transakcija u isto vremenu. Znači, uzmi da ono što se smatra najteže. Znači, kad kažu, imaš u jednom trenutku veliki prijem, pa naknadnu obradu, pa onda, kako se zove, teš rezultata obrade šaješ. Kod nas, u trenucima, kada je najveći prijem podataka, tada je i najintenzivnija obrada. To je ubedljivo najteži model, kako se zove, za rad. Pa onda, znaš, da bi dostavio ono što smo pričali, neke veliku količinu informacije gde ti imaš, ne znam, veliki broj upita, requestova u sekundi na sajtu i ostalo. Znaš, neki napred, znaš, koncepti keširanja, kad ti keš ističe, a opet ovamo imaš ovo pozadini se menja, pa način osvežavanja, znaš, ima tu toliko, ono, bukvalno inženjerskih, ono, poslova koje moraš da radiš i moraš da pratiš šta je ono što kako se zove, se, ne znam, u nekom trenutku pravio custom, mislim, sad toga bi trebalo bude sve manje, a ono šta ti tehnologija rešava, znaš, to u tom smislu ti je ono Mozart, znaš, ne znam, radio si, ne znam, nekad je ono, klasterizacija servera bila okej, sad ti imaš te napredne koncepte Kubernetesa, ali ovo, znaš, tako da kako bih rekao, moraš da trčiš da bi stajao u mestu. A koliko se je minjala ta tehnologija, ajde, da imaš, šta se koristilo u tim ranim danima kad si krenuo, pa do dan danas? Pa gledaj, znači, kako ti kažem, evo recimo, što isto mogu, možda bi se ljudi začudili, ali mi smo, recimo tamo 2008-2009. pisali sobstveni aplikativni server. To je, znači, ono to rade kompanije. Što ste to radili? Pa zato što, kako bih ti rekao, mi smo dobili neki zadatak kojim smo trebali efikasno da rešimo neka, da kažemo, prava pristupa i da unapredimo, da kažemo, neke stvari koje su ticale naše core biznisa, koje su se ticale baš tog pregleda opterećenja i sve ostalo. A kako bih rekao, tada mi koji smo se nalazili u kompaniji, mi smo ono smatrali da, kako ti kažem, mi znamo sve mane ovog postojećeg sistema, prve verzije koje smo napravili i kako ti kažem, ono, ti možda kažeš da smo bili ono, zanesenjaci, sve ono što ti kažemo, second system efekt, znaš, to je, kada drugo dizajnirani sistem je najopasniji, zato što, evo, kažem, mi smo smatrali da smo dovoljno dobri, da smo mi toliko dobri, kako se zove, u IT-u, da smo sposobni da izađemo na crtu, ne znam, kažem ti, tad su bili moderni podsjeti, Hiberneta i ostalo, da mi napravimo svoje to. Mi smo bukvalno napisali, čak mi je objavljeno kao open source, kako se zove, Moses neki, znači napravili smo svoj aplikativni server. Koliko nam je trebalo? Pa trebalo nam je godinu dana, razumeš? Ali hoću ti kažem, znaš, onda dolaze svi problemi sa tim, znaš, ono, jer ti si dalje ograničen,
na znanje tih ljudi, ako nema šef dobro napisanu dokumentaciju za to, a opet si jurio nešto, neke rokove, biznis i ovo sve ostalo, dokumentacija je posljednja stvar. I zamisli kad ti neko ti koji neko se... ili ode i onda, znaš, odnese to znanje, znaš. Tako da kažem ti, recimo, hoću da kažem, zato jako to ljudima je, kažem, izgleda čudno, jer zaista... Bilo je zaista je prošlo puno ljudi, puno vrhunskih programera je prošlo kroz firmu. Nekima je to čak bilo prvo zaposlenje, pa su se tu iskalili, a dobro je mesto u tom smislu zbog... Intenzivno. Pa intenzivno, znaš, imaš s jedne strane blizinu produkcije, imaš puno zahteva i kako bih ti rekao, tvoj kod je jako brzo testiran u produkciji. Par nedelja to će otići nekim releaseom i tamo... Znači, taj dobro može negdje da se vidi. Da, pa da, to hoću da kažem, znaš. Tako da znaš, nije nešto što ima ono velike cikluse razvoja, pa ne znam, neki Big Bang i ostalo. Znači, mi smo radili taj Big Bang, recimo, to ne može drugačije nego Big Bang da napraviš. Ali to je taj, kako rekao, faza prelaza je... isto paklena. Znači, to osmisliti i ostalo, recimo, šta ti kažem, mi smo, recimo, kada smo osvajali tržište Hrvatske, mi smo tamo kupili jednu kompaniju koja je bila postojeća. Imala postojeća IT kompanija? Ne, IT kompaniju. Mi smo kupili kompaniju za klađenje. I mi smo postali vlasnici. I trebali smo prebacimo na njihov. Pored toga što je zakonom bila potpuno drugačije, recimo, u tom trenutku, a i dan danas u Hrvatskoj, nikad nije bio zabranjen koncept postojanja lokalne baze podataka, nego samo centralne. Da ne bi moglo da se izvrši neka transformacija do, ne znam, dostavljanja podataka države. Recimo da je to tako. A mi smo, recimo, to je nama bilo osnovna koncept, da imam lokalnu i vamo radim neku real-time replikaciju u centru. I onda smo mi morali da napišemo softver koji će imati samo ono, da kažem, uslovno rečeno, centralnu lokaciju sa klijentima koji su online i ostalo, sve ostalo, tu neke optimizacije i sve ostalo. I to smo, recimo, za neke godinu dana uradi. A onda si trebao da smisliš kako ćeš da napraviš prelaz poslovanja sa ovog sistema na ovaj, da uneseš osnovno, znaš, ostao tiket uplaćen u sredu, a u četvrtak je tvoj sistem, kako ovaj završi kod tebi i ostalo. Znaš, to, kažem ti, sve, kako rekao, sve te stvari, kad ti radiš prvi put i kad nemaš ono neku istoriju koju treba prenosiš, to je mnogo lakše, ali na radećem sistemu upgradeovati se, kako se zove, na nečemu što radi 24/7 je... Da ne bude prekide. Da, pa to je, znaš, mnogo teže, znaš. Kažem ti, tako da u tom smislu, znaš, imaš, kako ti kažem, veliki broj transakcija isto vreme, imaš vrlo kompleksno, kako se sad kažem ti, jer mi imamo 5-6 data centara u svetu, razumiješ, znači nismo mi ograničeni samo na Srbiju, da ti to sve radi, da ti se različite vrste, da kažem, replikacije podataka od, ne znam, na nivou storage-a nekih blok replikacije do custom pisanih za potrebe naših aplikacija. Znaš, tako da replikacija na nivou baza podataka, znaš. Koje tehnologije koristite za to? Ajde da krenemo. U čemu je pisana prva verzija? Pa dalje, uvek, pazi, mi smo ti one Java, ne, pa nije, mi smo ti Java based. Znači, Javaš. Da, to je. Tu nema promene, to je zakucano. Ono, baza podataka je generalno Oracle, kako se zove, to ti je sa te strane. Znači, recimo, ono što nama isto išlo, evo, da kažemo neka stvar koja je išla u prilog. Recimo, Oracle u jednom trenutku izbacio onu i Oracle XE, znači besplatnu verziju, kako se zove, baza podataka za koje. I zamisli ti sad kad dobiješ neku besplatnu verziju, koja je naravno bila ono ograničena, ali nama za uplatno mesto je bila vrhunska. Taman koliko treba, a mi smo morali da razvijemo, mi smo napisali svoje automatske sisteme, jer ne mogu ja da održavam 450 baza, mi smo napravili neke sisteme praktično auto-udržavanja, kako se zove,
na 450 lokacija recimo u Srbiji, gde ti stižu kroz aplikaciju izveštaj koliko je, ne znam, tamo nekim jobom obrisano, što ga, da li job nije uspio, da li je svaki indeks rekreiran, da li je ovdje, recimo to, znači gde ti je, gde ti mora da uradiš kastimizaciju, nadogradnju za ono, za tvoj sistem. Znači, to je to i to ti je ostalo danas. Mi sad, što se toga tiče, koristimo, ne znam, u gamingu, to neke firme tamo preuzeto, ne znam, imaš MS SQL server, mnogo koristimo NoSQL baze podataka. Recimo, Mongo je kod nas vrlo bitna baza, document management, kako se zove, baza, ako to, onda sad, naravno, ne koristiš sad, ono kasno pisao, sad su ti tamo neki Spring Boot, Tomcat-i u kojima su ti napisane aplikacije, te, ono, imaš neke vrste klasterizacija, ono, a Docker je sad neki, da kažem, standard, to ti sad već, to je mainstream tehnologija, znaš, tako da u zavisnosti koji segment poslovanja se pokriva, ne možemo reći da smo baš svuda uniformni, ali to ti je isto posledica razvoja. Koliko ljudi je sad uključeno u IT sektor? Pa gledaj, sad nas ima 90 ljudi. To je, znači, pričamo u Srbiji, ali imaš i, da kažemo, lokalne, da kažemo, kancelarije, negde imaš, negde nemaš, kako bih rekao. Jel ima u Keniji? U Keniji ne, ima jedan, se to može posmatrati, recimo, u Kolumbiji nemamo ni jednog IT čovjeka. Da, imaš čovjek. Kolumbiju. Recimo, vazi, to je drugi kontinent, imamo instaliranu opremu u nekom Equinix data centru, sve ostalo, znači, kompletno onu infrastrukturu napravljeno sa svim, skoro identičnom ponudom kao u Srbiji, nemaš ni jednog čovjeka iz IT-a. Znači sve ide remote. Najvažnije je da, kako ja kažem, pošto imamo intenzivan razvoj, ostati ti pričam, to sve se odnosi na produkciju, ali uzmi, ono najvažnije je da ti napraviš nešto po nekoj tehničkoj specifikaciji ili uspenom dogovoru, kako god ti je dato, da pogodiš ono šta ti korisnik tražio. Znaš, mi imamo velike... U Kolumbiji. Pa da, pa recimo, da. Znaš, šta, ono, da se ne izgubi lost in translation, znaš, hoću kažem, pa i taj, mislim, nije se lako razumeti ni za korisnikom koji govori srpski, to će ti svako pričati, ono, kao iz IT-a, znaš, ono, outsource kompanije koje ti se, ono, ograđuju, ako si rekao, specificirao vamo, daj mi, ono, test case, happy, pa daj mi corner case-ove, ono, daj ja to sve... ono, sa tri pečata, znaš, a kada imaš sopstveni razvoj, ti ne možeš iskreno tražiti te standarde od tvojih, da kažem, internih korisnika. Znaš, svi smo tu zajedno, znaš, tako da tu u tom smislu možda ti nisu ti sami, kako se korisniče zahtevi, na tom nivou, ali opet mora da se proizvede, kako ti kažem, neki rezultat, to su ti... To su ti sve neke vrste ono specifičnosti. Znaš, imamo mi project management, imamo sve to, ali kažem ti sve, suština kad radiš ono, u takvim okruženjima jeste, kažem ti, ono time to market je uvek bilo imperativ. Tako da... To donosi to i doprinosi toj dinamici posla. Pa to je... Da kažeš da ti zahtevi stalno novi za određenje. Pa da, pa to je to. Jer na kraju tebi će, kako rekao, život ti kreira nove situacije. Ti uzmi, ne znam, u tom velikom sistemu, ne znam, gde ti, kažem ti, taj sistem za prikaz, mi pričamo o hiljadama ekrana koje ti kontrolišeš u, ne znam, u x zemalja kontrolišeš sa jednog mesta. Evo, to nema nikakve veze sa klađenjem. Evo, obezbedi da to radi tamo preko nekog Raspberry uređaja, da od, ne znam, ono, kako ćeš rešiti hlađenje, ne znam, stabilnost rada, stabilnost sveta, da li postoji kad prenosiš sliku da nema neki jitter ili šta god. Znači, a gde je samo programiranje koje je urađeno to i optimizacije da to podrže. Znaš, tako da, kažem, uzmeš, to je nama potpuni ono side, kako bih rekao, proizvod. Ali je isto tako bitan i mora da radi kao što mora da, ne znam, ono, live klađenje ili ne znam šta god kako se radi u realnom vremenu.
Tako da, da s te strane to je, znaš, što bi se rekli, imaš izazova koliko god hoćeš, znaš, jer je veliki sistem. U velikom sistemu ti ćeš uvek, mora ne, od, ne znam, fizičkog otkaza do nekog neobičnog ponašanja ili čega god, kako se zove, da, ono, ispravka. Znaš, ono, kad imaš ono što ti kažu milenijumski bug, što bi u maloj firmi to možda koliko treba se pečuje, par servera, u velikoj firmi. Imaš sistem. Da, u velikoj firmi to je potpuno drugačije, znaš. Mi pričamo, ne znam, ono, o hiljadama virtualnih mašina koje su svuda negde, znači nisu na jednom mjestu. Znaš, u tom smislu, znaš, kažem ti to, a to je opet, kažem, to samo gledamo aspekt nečega što je, da kažem, u produkciji i radeći, a imaš ovamo razvoj koji to treba da, znači, ovo pričamo o nekom kompleksnom održavanju, ali a suština, razvoj, da, suština je razvoj, da, to je ono što treba da napravi, što treba da napravi razliku. Znaš, ono, šta god bilo, recimo, mislim da smo, realno, ja, koliko mislim da smo inovirali, recimo, kao što sam ti pričao o live klađenju. Live klađenje, ti, da kažem, dobijaš neki tamo feed, ima neki tamo scout koji kaže bet stop, bet start i to svi. I tamo ima neko proračuno po nekoj matematici da imaš neku garantovanu dobit na, ne znam, x meseci, godinu dana. I sada, kako se zove, šta ako svi nude isto? Gde sam tu ja? Zašto bi iko došao kod tebe? Znaš, i onda ti uvedeš neke, kako se zove... Stimulanse, da ti smanjuješ svoju zaradu, da mi na njihove kvote se ugrađujemo, znači, mi se umećemo u njihov sistem, menjamo prikaz, nešto tamo ti blinka i pokazuje, pojedin trenucima defavorizujemo određeni, ono, ti sugerišemo da se kladiš po cenu da mi smanjimo ono potpuno zaradu, ali računamo da ćemo, ne znam, ako time... Dobiti korisnike. Da ćeš ono ekonomijom obima, kako se zove, dostići tu zaradu. To bilo i za live klađenje, čak i za lokacije, čak i bilo za lokacije. Da, ali kažem ti, samo ti prenosim kao neku vrstu, ono, kako se zove, poslovne ideje, inovacije. Razumeš? Ima toliko, znači, ne govorim konkretno o klađenju, ima toliko mesta da ti možeš, ti inoviraš, pa uzmi taj ogromni sistem koji ima logistiku. Koliko imaš, ne znam, automobila, koji nešto obslužuju, kako se zove, magacina, sve ostalo. Znači, takođe i tu možeš da napraviš, kako se zove, gomilu optimizacija, znaš, magacin, lager, čuvanje, ovamo, tamo, znaš, jer mi smo pričali sa dominantno klađenom, ti uzmi taj postojeni deo koji se zove gaming, online gaming, i imaš ono što zovu ljudi aparati na uputni. To su, ne znam, preko 4000 aparata, recimo, u Srbiji. Tu ima zanimljiva inovacija baš za aparate, ono, za kad neko udara jako. Ne, da, to, znaš kako, evo, to je recimo, to sad ne koristimo. Recimo, ima neki koncept, da kažemo, od uvek i dan danas je zadržao, recimo nešto se zove lokalni jackpot na uplatnom mestu, gde se od igre, ne znam, na tim aparatima, neki iznos novca se odvija i tamo ljudi to vide na nekom zajedničkom ekranu, kako to raste, i kad dođe u zonu isplate, random se isplati nekom koje trenutno se zauzima neki aparat. Recimo, ako ima 10 aparata, igra 5 ljudi, nekom, recimo, na poziciji broj 3, se u nekom trenutku to isplati. I sad, recimo, to opričam, to je bilo tamo 2006-2007, recimo. Recimo, na nekim starijim aparatima smo bili ugradili neke senzore. Imali smo, recimo, problem sa ovim ljudima koji ti izazivaju nerede, ono, udaraju, nezadovoljni su, ono, udaraju po aparatu jako ili kod ovo, znaš. U svakom slučaju, kako ti kažem, ono, imaš potencijalnu intervenciju, ne znam, obezbeđenja, radnik ulazi u neki konflikt ili šta god, razumeš. E, mi smo ti napravili inovaciju gde smo stavili neke senzore i onda ti je, kako se zove, jackpot kada neko krene da, što bi se reklo, bije jače nego što je dozvoljeno, što senzor ono, to registruje i krene, kako se zove, krene da ti jackpot ide u minus.
I onda sami ljudi ovi koji su s njim nalaze i u lokalu igraju, oni ga sami smiruju. Jel oni znaju zbog čega ide to? Znaju. Pa ne, to je propagirano zbog čega je, razumiješ, znači to se zna. I onda imaš eto ti autokorekciju i samog igrača i kako se zove, sistem i okruženje. Recimo, eto, to ti je jedna, recimo, inovacija iz ranog perioda za tako nešto, recimo, to recimo, siguran sam da nigde pre to nije postalo. Šta je izazovnije sad, ovaj deo klađenja ili gaming? Pa sve, gledaj, to ti sad ono, to je ono čemu čovek, kako se zove, ima preferencije. Gaming ti također računaj da imaš ono, kako ga kažem, gaming u velikoj meri, sad ako pričamo o nekom razvoju, mi se konkretno ne bavimo razvojem samih igara, znači gaming igara. Mi to kupujemo od različitih provajdera, integrišemo. Da, mi radimo integraciju u naš sistem i to je to. Znači, mi se u suštini staramo o novčaniku, a oni se staraju o samoj igri. E, ali kako ti kažem, jedno, znači, gaming je tržište, ako pričamo kao neko tržište, ono ti je na ono stalno rastuće tržište na webu. I to je njegovo prirodno okruženje, jer je brz. Znaš, udarac i sekund, dva, ti imaš ishod i vidiš. Tako da s te strane, znači poslovno, naravno da gaming je, kako se zove, rastući rezon, recimo u Srbiji generalno. A opet, kako se zove, ti ovamo u sportskom klađenju, naravno da ti je to, ono što mi zovemo live klađenjem, recimo da ti je dominantno. Da, vremenom se vidi da će ono, već sad preuzima primat. Nije, mislim, nije to neka naša nauka. To su ti otprilike, sad zavisi šta ko voli, ko čemu, kako se zove, ima preferencije. A kad smo kod tih inovacija, sad nezahvalno je ono, ili bi mogao da izvediš neku sad inovaciju, ajde da u onim ranim danima, verovatno ova što se tiče tih konekcija brzih, ali u posljednjoj nekoj fazi neka najdrža inovacija na kojoj si najviše ponosan? Pa pazi, ako sad, da li je, kako rekao, recimo, to nije inovacija, ali recimo, možda neka... Poduhvat. Da, poduhvat. Pa recimo, evo, rekao sam ti da smo ono Hrvatsku morali da maltene kastemizimo, napišemo maltene software, pa nije baš od nule, ali ogromne kastemizacije i da uradimo prelaz u jednom danu sa starog na novi sistem. To je recimo po meni... Je bilo prekida tu ili... Pa šta je ovi su zaspali, s jednim došli, uključili sutra, dan došli ujutru, novo. Na uplatnim mestima. Sajt smo im napravili kompletno novi. Onda ne znam, recimo, sve te vrste, kako se zove ta, recimo, to, znači nečeg radećeg. Recimo, mi smo imali, ne znam, zbog neke zakonske legislative, razdvajanje nekog poslovanja, land i web poslovanja u Rumuniji. I, recimo, gde se sve to se nalazilo integrisano u jednoj bazi i sve ostalo, i to je kod nas jako bitno kako se vidi ovamo sa centralnog katišta, da smo na radećem sistemu sa prekidom od dva sata to razdvojili. To je isto inženjerski, vrhunski poduhvat, zato što, kako bih rekao, to afektira sistem na toliko načina, toliko servisa koji su zajednički, koji si razdvojio u realnom vremenu, šta ko kome šalje, ko se, ono, mikroservisaš, ko s kim komunicira u lokalu, pa odnosno ovamo na centralu, plus neke, kako bih rekao, bitne sinhronizacije podataka, dokle nešto stiga, nekih ID-eva, znači nije ni vaše. Koliko ljudi je tu uključeno sad iz toga IT dela? Samo deljenje koje se time bavi ili... Ne, nema to deljenje, pa pazi, tu je više tima, svih timovi čiji su proizvodi afektir. Svi su uključeni to. Da, znači oni su afektir, ali to po par ljudi. Znači, recimo tu, da kažem, egzibiciju koju smo napravili, to ti je radilo možda 15-ak ljudi, ali ne sve vreme. Znači, tako, znaš, ono, recimo, to je inženjerski jako nezgodno, recimo, da smo obrati. Recimo, prva verzija live klađenja je napravljena za mesec dana. To je isto meni, od trenutka kad smo, ono, se dogovorili, za mesec dana si imao... Pušteno u... Da, recimo, pa onda kad smo videli, onda smo razvili... Šta hoću ti kažem, recimo, mi smo razvili i svoje live klađe, gde smo imali kao svoje, ono,
scout i sve ostalo. Recimo, smo za košarku, ali smo posle nešto to napustili kao koncept, ali smo i to napravili. Mislim, recimo, što ti kažeš, neke stvari koje sam ponosno, bi mi ne ja lično, nego kao kompanija trebali da budemo ponosni. Pa recimo, evo, to je isto, bi ljudima će djelovati nevjerovatno. Mozart, odnosno jedan moj kolega, je zajedno sa Juniper Networksom radio na, kako se zove, razvoju firewalla četvrte generacije sa nekim koji je imao osnovu neki takozvani deception mod. Zvao se, to je poznat projekat, Mykonos. Čak su programeri iz Amerike dolazili ovde, sedeli kod nas i napravili smo sa nekom idejom da se taj firewall propagira i da bude pre svega za gaming i betting industriju, a mi smo im bili super partner jer smo imali ono dovoljno veličinu, znači neko iskustvo koje nosimo odavde i da kažem tehnička znanja koja su imale, a oni su dali ljude koji su to pravi, recimo to čak je bio u Wall Street Journalu izašao neki članak o tome, recimo to je da kako ti kažem, to teško da bi neko verovao da se time neko bavi, recimo tom vrstom razvoja u kladionici. Znaš, ima novih stvari na kojima se, ono sve što ti, ne znam, rade Google, Twitter, Facebook, što se tiče praćenja korisnika, analize ponašanja, to je i nama imperativ. Znači, sad uzmi da neka vrsta data warehouse projekta, na osnovu koje će izaći neka napredna analitika koja bi trebala da bude krunisana i nekom, ajde da kažem, veštačkom inteligencijom treniranog modela koji će to da prati i radi, to nam je, ajde kažeš, neki sledeći veliki cilj. Mislim, kako bih rekao, mi imamo dosta nekog koda koje smo pisali gde su nalaze, recimo, upravljanje rizikom, risk management i ostalo. On nije na taj način, kako bih rekao, nekog treniranog modela koji je, kako bih rekao, potpuno kao veštačka inteligencija, ali postoji, ali ima neki based rule, engine koji to, kako se zove, prati, notifikuje automatski, kako se zove, nešto, i pravi neku reakciju, kako se zove. Na sve te pokušaje. Pa ne, samo pokušaje, za bilo šta, i za nešto, kako se zove, gde bi nešto bilo stimulativno za sam posao. Znaš, menja neko ograničenja, ostalo. Tako da, kažem ti, što se toga tiče, to možda ono kako bih ljudi mogli da shvate, možda je posao kladionice najsličniji berzi. To je otprilike. Znači, i na kraju oni ljudi na berzi, on hoće da u onom trenutku, 5 minuta nakon, on se na neki način kladi, da li će nešto da ode, onaj ponder, da li će da ode gore ili dole, i ti si samim tim zaradio ili izgubio. Možeš da gledaš... Ima dosta sličnosti. Da, kladionica može da se gleda potpuno na taj način. Neke naše kolege, kako se zove, koje su radile, to mi je čak bila posle preporuka u nekim drugim, kako rekao, koji su ostali kao programeri, su radili nekim drugim industrijama, to je uzimano kao vrlo jaka referenca, poznavanje toga. Šortovanje. Pa ne samo to, nego opšte statistike, znaš, ono, kako se zove, procene, razumevanje, kako neke stvari, da, kako neke određenih međuzavisnosti, kako jedna stvar utiče na drugu. Opet sam te pitao baš za to skaliranje, kako ste skalirali te poslovnice, i sam me zanimljivo, kako ste skalirali taj IT tim, jer vremenom je rasla i tu potreba, taj tim je skakao, ti to vodiš, kako se to skaliralo, kako su se ljudi tu uklapali, ti novi koji su dolazili, koliko vremena tu treba da prođe, da bi oni... Da bi postali... Da bi ušli u produkciju. Pa gledaj, znači, najiskrenije, ti čoveku možeš dati onoliko koliko on može da ponese. Znači, ono, nerealno je, mislim, kako bih rekao, opasno bi bilo davati, znaš, mora postoji neki čitav sistem testiranja koji će to da verifikuje i sve ostalo. Gledaj, znači, mi smo rasli, mi možda i nismo kao IT ni dovoljno porasli, to je jedan
od razloga zašto imamo stalno otvoren konkurs za ljude. Možda i nismo dovoljno porasli koliko nam je posao porastao. Zato ja i pričam o dinamičnom okruženju, zato što jednostavno nas u tom smislu zahtevi, da kažemo, prestižu. Znači, to kažem 90 ljudi na ceo taj sistem. Sistem, to, da, to nije, je malo, da. Da, to nije nešto, razumiješ. Ovaj, ali, znaš, ono, znaš kako, koncipirali smo timove prema, da kažem, poslovnim funkcijama. Znači, ako imaš nešto što se zove gaming, recimo na, što bi se kaže, popularno na Lendu, ti imaš tim programera koji se time bavi. Znači, i oni imaju, kako se zove, neke, da kažem, ono, veze sa, ne znam, ERP timom koji se bavi, recimo, novcem. Evo da kažem tako. Mislim, nesrećno ime ERP. Mislim, čak ako ćemo, kad pričam šta smo sve pravili, mi smo pravili svoj ERP sistem isto. Isto kao aplikativni server. Tako je, znači, sve, znači ne postoji, znači, tako da neka vrsta agregiranih, i uopšte nismo čak bili daleko da ga, ni zašto se zove ERP team, znači zove razlijesno, nama je možda samo falio u tom nekom nebitnom razvoju svega, znači ERP-a je nam falio neki koncept centralnog magazina, jer možda posmatraš kao, ne znam, svako uplatno mesto možeš posmatraš kao neki mini magazin, evo da kažem. I sve funkcionalnosti, to je sve opisano, znači, u tom smislu, do, ne znam, faktura, otpremnica, vođenja magazinskog poslovanja, znači, sve to mi imamo u našoj aplikaciji napravljeno. A što je bilo s tim, kod vas u funkciji? To, da, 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 integrisano je u celokupan ovaj sistem za upravljanje kladionicom, ali naravno pravi onaj ERP sistem smo kupili sa strane i onda imamo neku vrstu, da kažem, isto custom pisane replikacije razmene podataka, da ono razbije po kontima računovodstveno i ostalo, znaš, tako. Ali kažem ti, srce smo i mi i za to napravili. Tako da ima, bukvalno, kažem ti, tako da imaš ERP team, pa onda recimo ono što ljudima zajedničko, to su ti ono, QA test, znači, naravno betting team, imaš front end, imaš mobile team, recimo. Koliko timova izdeljenih sada? Pa evo, to ti je to što sam ti rekao. Imaš ovamo ljude koji su, recimo, koji se bave R&D-em, odnosno, ali više sa nekog sistemskog, imaš uvek ovaj deo za deploy, imaš ono DevOps-e, to ti je ono što je popularno, razumeš, i neku vrstu inženjeringa, pošto se ne oslanjamo previše na, kao bih rekao, na cloud i ostalo. Jednostavno, možda kad za male biznise je dobro, ne znam koliko, znaš, postoji taj hype. Da je kako, cloud, sve u cloudu. I sve ostalo, ali kako se, mi smo možda najbliže onom što nam zovu IaaS, ono, koristimo infrastrukturu, znači, ako se izabere neki data center, on mi tamo rešava probleme, ne znam, sa hlađenjem, sa strujom, privodima i nezavisnih internet konekcija i u tom smislu REK imaš, tamo ima tamo neko ko stražari i požari i sve ostalo, a mi kupujemo svoju, kako se zove, opremu i podešavamo. Znači, za velike biznise, to jest cloud je više prilagođen i isplativije za manje... Pa zavisi, znaš u čemu je poenta? Pošto imamo sobstveni razvoj, neko će ti reći da, ali koliko su ti ljudi skupi ti IT, koliko to da radi, da. Znaš, kolika je plata ovih sastava, ali pošto mi se inače, kako bih rekao, bavimo, kako ti rekao, razvojem, onda to, mi te ljude gledamo kao investiciju, ne gledamo kao trošak. Znaš, tako da, to ja kažem, opet, zavisi od gledanja. Ono, jer kažem, za naš neki nivo poslovanja, nebitno, sad da ne ulazimo neke cifre, recimo, mi smo radili, ne znam, recimo, kad otvaraš, eto, ta Kolumbija, to je ti potpuno, cene klauda koje su tamo bile odgovarajuće, ali da bi mi mogli u Kolumbiji da radi, znači, ne mogu da uzmem sad ni nešto na pamet, nego moram da imam testirano da radi, vs, da kažemo, cena opreme koju smo mi instalirali i ne znam neko, da kažem, mesečno održavanje što plaćaš data centru, to ti je 7,5-8 meseci. Znači, za 8 meseci u cloudu, to ti je cela ova investicija u svoju opremu, kako se zove, i za taj period održavanja. Znaš, kažem ti,
znaš, znači zamisli, a ti računaj kako se zove da opremu ćeš koristiti da, da, povrće investicija na 7 meseci, to je da. Baš... Ne, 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 ukažem samo, to, pazi, to je delimično uslovljeno i našom, kako je naša infrastruktura projektovana. Neko će ti reći, možda se ti nisi dobro projekto onu infrastrukturu koja je tebi potrebna, razumeš, da to može da skaliraš na manje. Da, da, drugo je opet ako neko danas da, krene da radi, krene odmah od klauda. Da, ne, kažem, znaš, nije jednosmerna ulica, niti jednosmerna priča. Znači, svako treba da pogleda u odnosu na svoje poslovne potrebe, kako mu je dizajniran sistem, za koliko opterećenje je za nešto projektovan i onda u odnosu na to da donese rešenje. Mi smo, recimo, radili vrlo kompleksne analize u tom pogledu, recimo sad za neko DVH rešenje, znači ne bih. Gde ono šta, kako pristupiti tom. A koji izazov, to jest koliki izazov danas privući mladu IT snagu, to jest IT kadar stručan? Pa ogrom, pazi, u tom smislu to ti je veliki izazov, znači nije sad, neću ja da otkrijem toplu vodu, da kažem da je ono glad za programerima velik, ne ovo što sad programiram, mi pričamo o IT kadru, znači nama su svi potrebni, recimo nama vrhunski DevOps je uvek, kako se zove, dobro došao, kažem zbog kompleksnosti ove same infrastrukture ili tako, znači tako recimo pronaći dobrog DTBS administratora. Pa ja mislim da je lakše, kako kažem, lakše kupiti stan u Beogradu bez obzira svojim rastom cena nego naći takvog čovjeka. Znači, naravno da ti je puno iza. Tu sad, ajde da kažemo, imaš dva pravca, ono što si mi pitao. Kod nas, ono što se pokazalo kao iskustvo, da ljudi kojima je bilo prvo za to zaposlenje i koji su se tu na neki način iskali, oni su, pa ja ne znam, mi sigurno imamo nadprosečno mali broj odlazaka, znači ako bi o tome pričali, kako se zove, odnosno što je, ne znam, prosek IT industrije. Znači, kod nas nije neobično da čovek je 5+ godina u kompaniji. Ima puno ljudi koji su 10+ godina u kompaniji. Da, ti si 20. A dobro, dobro, to je, aj sad da kažemo, i sticaj okolnosti. Ali kao hoću da kažem, ja jesam, možda već ti da, ali imaš u ovim drugim delima firme isto ljudi koji su po 20 godina i više. Znači, hoću da kažem, znači u tom smislu to je dobro, znaš, ako neko dođe, ja kažem, ne kažem da smo mi idealno okruženje za svakog, za ljude koji ne vole da budu na taj način kako su izlagani, znači niko njega, da se razumemo, niko čovjeka ne tera, znači ti imaš mentora, imaš godinu dana, ti, kako se zove, radiš ono što, kako kažem, nekim projektima, ali tek posle toga te mi uvodimo u neki koncept, da, u neki koncept dežurstva i svega ostalog. Znaš, to govorimo o ljudima koji su ono u tom smislu juniori, znaš. Ali je u tom smislu dobro okruženje, znaš, za učenje, a kako bih rekao, svako ko se osjeća da ono može, mi tim ljudima, ili ko ima neku ideju kako neki problem da reši, mislim da je to bi, mada se glupo da ja to pričam, to je treba kaže ljudi koji ono, da se u tom smislu dajemo, kako se zove, slobodu u izboru načina rešavanja, kako se zove, nekog problema. To je, znaš, u tom smislu ono da se neko pita i da njegovo rešenje bude usvojeno i da napraviš nešto što nije, kao što sad sam uveo neku novinu koja mi na, ono, protestirao sam tehnologiju na nivou ono koncepta, ispisao sam Hello World, znači ne pričam... Otišnu produkciju. Da, ne pričam o tome. E, recimo da je to, mislim da se u tom smislu pružamo mogućnost ljudima, kako se zove, da to, ako bi neko pitao, znaš, mogu se sad imaš tog priče, šta je benefit rada u IT-u? I sad, znaš, tamo će ti od, što je sad postalo karikaturalno, ono, bazen, sve moguće, ono, znaš... Čokoladni tobogan, 8000 evra, nadam se da vas nismo uvredili ponudom i ostalo. Znaš, znači da ako izuzmemo taj deo, znači po meni glavni benefit rada jeste da imaš neku slobodu u radu i da, kako se zove, nešto što je svrsishodno za posao, imaš mogućnost da je i
uradiš, znači i da to zaživi u produkciji. A šta znači sloboda u radu? Pa sloboda, znači, ne, gledaj, ako ti sad hoćeš da kažeš, ja mislim, ne znam, da to treba... Aplikativni server da radi. Da, ne možeš, ne, to je... znaš, tanka je granica između anarhije i slobode, da, to, slažem se. Ovaj, ne, nego, znaš, u kom smislu? Da ti imaš neku, kako se zove, ideju, kako ćeš se provedeš. Znači, nećeš sad ti pisati, ako se, ono, aplikacija u Javi, nećeš ti sad pisati, ne znam, Python tamo jedini, ko će to posle dodržava iza tebe i osta. Ne mislim na taj način. Ali ono u tehničkom smislu, kako to treba da rešiš, da li ćeš ići ovim ili onim putem, da li ćeš sad koristiti, ne znam, Mongo ili ćeš, ne znam, koristiti lupa, Oracle ili ovo, to ćemo ti, kako, to će ti, kako se zove, to ono, uz neki razgovor, to je na tebi. Bitno je da napraviš ono, neko rešenje koje je u tom smislu ono održivo i, kažem, koje ima neku, kako rekao, upotrebnu, realnu upotrebnu vrednost, znaš, u tom smislu, znaš, neće ti neko doći za, zašto si to radio, tako radi ovako, znači, postoji nešto te kod review i sve ostalo, ali, kažem, da izabereš način kako ćeš nešto da uradiš, će ti biti, kako se zove, znaš, moći ćeš to da realizuješ, znači, u tom smislu nismo kruti. Znaš, mislim, to je verovatno posljedica toga što imam toliko zahteva da i ne možemo da. Svaka čast, kažem, ta ekipa od 90 ljudi kad ceo sistem handle, tri kontinenta. Jeste, pa to, gledaj, ako te naš pitao na šta si ponosan, pa u svakom slučaju ja mogu da kažem da sam, da sam ponosan na to, na ljude sa kojima radim. Jer mislim, kako sad, iz one perspektive, kažem, sve to treba gledati u kontekstu vremena. Teško da smo mi, koji smo tamo sedeli u nekom stanu u Dositejevoj, baš znali da ćemo, ne znam, 2022. završiti na tri, biti na tri kontinenta i da će imati taj obim poslovanja. Ja znam ono šta je nama predstavljao, ne znam, koji nivo tamo nekih transakcija nama predstavljao problem, a sad, ne znam, pričamo u desetinama miliona i to je kao sve okej, okay, to je sve normalno. Da biste drugačije projektovali taj sistem, da ste znali. Pa da, gledaj, neke stvari su iznenađujuće dobro pogođene. Ali opet, kao, znači, ne možeš... Da znaš. Da, ali opet, znaš, imamo nekih, ono, daj, tehničkom smislu promašaja, znaš, ono, recimo, imamo neki tamo, evo, ja ću sad govoriti, pošto kada rekao sam ti da je moja ekspertiza na sa nivova baze podataka, nebitno. Neki ključ tamo u nekoj primarni tabeli, način koji smo mi to napravili i sve ostalo, ja znam kad bi to promenili, da bi imali, ne znam, ubrzanje, pa ne znam, 10-15% i ne znam kakvo olakšanje. Ali, kako bih rekao, to što smo tako napravili, toliko je sad u koru sistema da je to, znači, promeniti, vrlo nam je, gotovo da ne znam kako bi uspeo da sprovedem fazno tu promenu na radećem sistemu. Isto, recimo, na neke stvari na koje sam, ono, isto bio, recimo, prava pristupa u toj našoj glavnoj aplikaciji. Nivo, na nivou akcije, gde može koncept uloga, sve ostalo, pardon, u okviru iste uloge posebnosti, na nivou forme, jedan vidi jedno, drugi vidi drugo, ovaj može da izvrši nešto, ne može, znači, je neverovatno fleksibilan. Ja znam kad smo, i to je strava, iz ugla, da kažem, korisnika, ali znam, ono što smo se uvek hteli da radimo, jeste, hteli smo da budemo, da, kako bih rekao, uvek koristimo, ne znam, standardni SQL, nije bitno, da bi bili ono agnostik prema bazi, da bi mogli lako da se shiftujemo ako dođe, ono, ako su velike cene i svega ostalo, znaš, da se prebacimo. Uzeli smo da koristimo neku proprietary funkciju koju smo ugradili u srž sistemu. I sad je, recimo, izmena toga nije laka. Ne, sad živimo s tim, tako smo izabrali teramo, ali kažem ti, znaš, to su ti neke stvari, ali, kako kažem, svi su posle,
ono bitke generala, znaš, ono general. Hoću kažem, treba uvek se sve odluke treba posmatrati iz konteksta vremena i trenutka kad su donošene. Doneli smo neke super, doneli smo neke loše, mislim, ali ako postoji, da, ali ako postojiš, ne znam, ono 20 nešto godina, to je valjda ipak neki dokaz da si nešto ubo kako treba, razumeš? I da se napravi taj iskorak, kažem, od Dositeve pa do tri kontinenta. Da, da, i... pa to je recimo, znaš, znači, ipak je to ono veliki put na kojem su ti morao značajno da se menjaš, jer nije, kako se zove, ni svamo okruženje, posao se suštinski menjao, a i konkurencija koja te prati ili nova konkurencija koju si, gledajući na različita tržišta, nalazio, znaš, morao si i njima da se prilagođavaš. Mile, hvala ti što si podelio tu priču o rastu iz ovog ugla, priču koja do sada nije ispričana, iz tog IT dela, ta cela hronologija od tih od kraja 90-ih pa do, do Kolumbije i Kenije i Nigerije, tako da hvala ti što si bio gost Biznis priča. Ništa, eto. Pa se vidimo još koliko kontinenta. Pa šta ti bar još dva. Pa, što, dobro, ajde, hoćeš da, bez Antarktike. Dobro, Amerika je, ono, u 13 zemalja je, 13 saveznih država je dozvoljeno, kako se zove, klađenje. Ajde, ajde da snemo, još jedno, ako je Amerika. Hvala ti što si bio gost Biznis priča, a mi se vidimo u narednoj Biznis priči.